Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija posle ručka. Danas je subota, pa sam htio malo da bude, kako bi se to reklo, onako malo emisija. Neće biti tu šaljivih tonova, ali možda će vas nekad nešto i nasmejati, nešto ozbiljiti, ali mislim da ćete nešto i naučiti. Ako ništa drugo, kome da verujete ili ne verujete. Kažu mnogi da je ona jedna od najlepših osobina reći nekome izvini. To je prelepa reč koju Srbi teško izgovaraju. Uopšte narodi u ovim predelima. Evo sad ću da vam predstavim prvo moje goste, pa ćemo da razgovarati o mnogo stvari, a ovo treba da bude jedna od tih. Vesna Radomirović, ti si proročica, se tako kaže? Je li sa N proročnica ili proročica? Pravilno je jedno i drugo. Želim da pozdravim znači, sve gledalce Happy TV-a, kultne emisije Dobro, posle ručka. Isto značenje je proročica ili proročica. Koji ti je posao? Što radiš? Pa ja se bavim prekognicijom. Ja gledam ono... Izvini, molim te. Prekognicija, nešto što će se desiti. Znači, gledam ljudima u stvari šta će se desiti i u budućnosti, iako su u nekim problemima, trenutno da li mogu da im dam dobar savjet da izađu iz Reci mi ovo oko izvini, hoće li se ovaj narod naučiti? Pa teško je reći izvini kako su se ljudi prozlobili. Znate, treba reći izvini ako je banalan razlog. I ako se ljudi svađaju zbog gluposti, zbog vjera, zbog... Ozbiljnu stvar reći izvini. Da, ali teško je biti fin. Teško je reći to jeste, znam. Dušan Veličković je strog. Dobar dan, Dušane. Dobar dan, Vanja. Izvini, ali umeš ti da kažeš izvini prijateljima, ljudima? Vidi, ta teška strana reči izvini u srpskom jeziku, koju Đoka Balašević opeva u svojim pesmama, je temelj komunikacije samo ljudi široke duše, širokih shvatanja, ljudi koji prihvataju odgovornost za sebe i svoje postupke znaju da kažu izvini. Nažalost, mnogi ljudi to ne razumeju. A kome je lakše kažeš izvini? Da li onome ko je primio izvinjenje ili onome ko je rekao? Ja mislim da isto ima neko teško prelomi da kaže izvini. Ne, ali kad ti kažeš izvini, ti si skinuo teret odgovornosti sa sebe. Tako, pričat ćemo o tome Dušan malo kasnije. Imaš potpuno pravo. Nedeljko Darić, dobar dan. Kako te danas predstavim, Nedeljko? Šta je ovo? Prvo, da me plašiš. Ovo je tatua za ljubav, štiti ljubav, muško i žensko, brakove i sve. Ti si mene ocenio kao čovjek bez ljubavi, ili to? Pa zato si mi stavio, je li? Pa, ti si još poleta. A, dobro, ajde. Kako te predstavim danas? Kao belog maga? Pa, koji obično. Kao masona? Ja sam inače doktor, akademik. Kao masona, to kriješ? Ne, pa i jesam, i to sam. Pa ne, pa dobro, jedno vreme si rekao, čuo sam da si imao problema, da su te bili napali, što si rekao to ja. Ne, mene. Niko mene nije nikad napao što sam vas. Ne napao, nego da su te u tvoju redu rekli da to ne smeš da govoriš. Oni? Da. U masoneriji smiješ da kažeš za sebe, ali ne smiješ kazati za drugog. Znači, nećeš nikad reći da sam i ja mason, ili tako? To ću ja da kažem. To ću ja da kažem. Pa ima onaj list američki mason gdje sam na naslovnoj strani, a? Da nalaziš se tamo, da mi donesu sljedeći put naslovnu stranu. Hoću. Dobro. Hoću donijeti. Idemo. Ima i više. Prvo, umeš da kažeš prijateljima izvini? Šta? Umeš li prijateljima da kažeš izvini? Pa znaš šta, treba, ljudi su brzopletni. Nesmotreni u tom momentu i neku reakciju napraviš ili rečeš nešto nesmotreno što bi ga uvrijedilo ili što ne bi shvatio, kažeš izvini. A ne, dobro to kažeš onako izvini, ali ne, ali izviniš se iz duše, ajde. Aha, jel ti, kome lakše, tebi što si rekao? Da nešto traje, znači ljudi greše. Je li lakše onome što rekao izvini ili onome koji je primio izvinjenje? Pa, normalno da će svako primiti ako je svjestan. Ako nije svjestan, džabe pričam. A ovaj koji je rekao izvini, je li olakšao dušu? Pa, poštuje tu osobu koju je rekao u toj nesmotrenosti. Neke stvari koje njemu ne prigoduju. Evo imamo sad psihologija, dobar dan. Ana Rakić-Đuričić, dobar dan. Čekaj ovako, ovo psihologija je nauka, je li tako? Da. A astrologija, pseudonauka ili nauka? Pa kad bi ponovo otvorili tu priču, priča bi trajala prilično dugo. Meni je lično drago da kažem da je to jedno staro znanje. Disciplina jedna. Naravno. Kako se naše kolege, da prostite, propali smo samo da vam kažem. Idemo dalje. I to arhaično znanje. Pa nas dvoje koji nismo astrolozi, dobro. I to arhaično znanje, kao što zna i kolega Dušan, održava se vekovima. Čak nismo do sada uspeli ni da utvrdimo tačno kad je astrologija nastala. Pretpostavke koje postoje
nas vraćaju više vekova unazad, ali u svakom slučaju to znanje se održava, primenjuje vekovima. Milenijum je pitanje. A psiholog? A psiholog? Da. Psiholog, pa znate kako, ljudi imaju različit odnos prema psihologu i prema astrologu. Najkraće rečeno, vi kad odlazite na razgovor kod psihologa ili psihijatra, negde treba da preuzmete i odgovornost za ono što vam se u životu dešava. Prosto naše vaspitanje, naše obrazovanje je tako. Kad govorimo, znači, o zapadu, o zapadnoj civilizaciji, o nauci. A kad odlazite na razgovor kod astrologa ili kod osobe kod koje želite da vam pomogne na neki način, da vam rastumači šta vam se to u životu dešava, zašto vam se dešava i šta će vam se dešavati ili kako ćete naći rešenja za svoje probleme, negde podsvesno lakše vam je da dobijete objašnjenja da zbog kretanja planeta, zbog određenih nebeskih uticaja, prosto postoji neki tok kroz koji se krećete i da je vaša sudbina određena na taj način. I pojednostavljeno rečeno, znači psihologija propagira čovek je kovač svoje sreće, čovek je kovač svoje sudbine. A ko je kovač nesreće? Molim? A kovač nesreće su zvezde. Ne bih to tako definisala. Pa tako ste rekli. Ja tako nisam... Idite kod astrologa da kaže vi ste divan čovjek iako ste đubre, a krive su zvezde. Ne, to je zabluda, ortodoksna. Nemojte se petljati u moj posao. Vi pričate o vašem poslu, ja ću o mom i poštovat ćemo se maksimalno. Jer najgora stvar je kada neko ko zna nešto pomalo, počne da se udubi se u astrologiju. Ja sam ekspert. Pazi, ja nisam astrolog. Ko ti je to rekao da si ekspert? Meni? Da. Kako ko mi je rekao? Na osnovu čega kažeš da si ekspert? Na osnovu... Pazi, ja sam juče bio na jednoj emisiji u ovoj kući, sad sam kod tebe, večera sam na drugoj. Pazi... Pazi, ja sam često na televizijama, pa nisam ekspert za astrologiju. Ja imam jedno... Molim te, pogledaj ovaj ekran. Dobro. To je od juna meseca kada je Novak Đoković... Novak će opet biti prvi. 22. na ATP listi u junu mesecu. Pazi, teoretska šansa nije bila da postane prvi, juče je postao broj 1 i donosim ti ovo, da vidiš da postoji jedna korelacija između zvezda, između horoskopa i dešavanja. Ma malo tu i Novak je tu nešto doprinio. Samo predstavim i 5. gosta, pa ćemo malo i Novak doprinio tu svojim znanjem. On je doprineo 100%, ali mu je nebo išlo na ruku da počne drugo poluvreme svoje karijere, a svi su mislili da će ide u sportsku penziju. Prema tome, čovjek jedini kovač svoje sreće, zvezde su tu da ti pokažu kada da kreneš sa određenom aktivnošću, da li ti je dobra nebo naklonjeno za ljubav, za posao ili za nešto drugo, ali najveća glupost za ovu emisiju. Pazi, ljudi, sad moram da dopunim malo. Izvini, molim te. Izvini, ta teška strana reći. Znači, ljudi koji idu... Opa, pala reče, svi da izvini. Opraštam, još bolji termin. Ljudi idu, pazi, kod gatara, vračara, pasuljara, da mu objasne da je on savršen, a da je kriva magija. Posebno neka crna. Ja još nisam vidio. Znaš, i onda kaže, ne, vi ste divan čovjek, ali neko vam zavidi. A on nema 100 dinara u džepu, nema leba da jede, niti lep, niti bogat. Na čemu da mu zavidiš, brate? I takvi ljudi obično idu da mu neko prorekne kad će mu biti bolje. Svi ga slažu. Onda kaže, to su sve prevaranti, razumiješ? Nije tačno. Ja moram da se umešam. Pa zato što... Tako da pričate. Da li mogu da predstavim 5. gosta? Može, pa onda ću ja da... Molim se samo da bude u pisanoj formi, da podelimo na konferenciji za štampu u Svinovi. Dobar dan. Dobar dan. Evo još jedne Vesne, to je znači proleće, je li tako? Vesna je proleće. Proleće. Danas duplirano proleće u vašem studiju. A Vesna Virgo, je li ovo Virga, to je... Pa Virgo je pseudonim. U prevodu sa latinskog znači... Pa ne znam što znači. Znam ja, dobro. A možda znam, ali ne želim da komentarišem. Pa dobro. Ali mi se tako sviđa. Duplo V, sviđa mi se, Vesna Virgo, nekako ide uz moj posao, ide uz mene. A te ja to tako osjećam. Čuo sam da vam je pola onog čuvenog Virgo intakta, neko drugi ukrao da se jedna zove Vesna intakta. Pa ne znam. To sam danas čula od vas. A možda sam izmislio, to se ne zna nikad. Šta kažete? Možda sam izmislio. Pa možda. Pa vi ste pisac. Pazi, koji ne zna da izmišlja nije dobar novin. Vi ste pisac, možda je to nešto za novi sadržaj za vašu novu knjigu. Nikad se ne zna. Pa zanimljiva tema u svakom slučaju. Ovako, numerolog. Je li 5 gostiju dobar izbor ili loš? Savršen izbor.
5, jel? Savršen izbor, jer baš i ta petica, dobro, ali zajedno smo šestica. Iako niko ima šesto nas u studiju. Sa Vanjom smo đavoli. Okej, Ja sam da. svađalica. Da, ovako smo đavolčići, a ovako nas petoro, to je za jedno divno druženje, za jednu lepu priču, a pogotovo je što je danas dan Uranu. Uran daje baš onako jednu intelektualnu priču. Ja mislim da će biti jako zanimljivo. Da čujemo Vesu, pošto sve vreme fercera, što bi reklo... Da, ja se izvinjam što sam malo čas reagovala, ali moram da branim svoju profesiju. Ja sam proročica koja se bavi gledanjem već 25 godina. Skidam crnu magiju kad ima kod ljudi. Ako je nešto u mojoj moći... Da li to moguće? Ako nije u mojoj moći, ja kažem ja ne mogu da vam pomognem. Ako je čovek bolestan, ja kažem niste za mene, vi ste za lekara. Ja nisam lečnik, kad sam bolesna i ja idem. To što pojedini astrolozi govore kako nema crne magije, ja mnoge znam astrologe koji javno ovako govore na televiziji kako nema crne magije. A oblači su crno, kao ovaj ovdje. Ne, a prodaju amajlije i bisere i protiv crne magije i ovo ono. Je li istina to? Ja da to kažem. Jeste, pazi, moje kolege. Ja govorim, hoću da kažem da sve kao javno se ograđuju. Da li sam ja iz te priče? Ja za to nisam čula, ali hoću samo da kažem da ja nikad u životu ne bi dovela čovjeka u zabludu, jer dovesti čovjeka u zabludu je krivično delo. Znači da kažem da je čovjek, ako je bolestan čovjek, a ja da kažem crna magija, a čovjek podlegne, a on bolestan, on treba kod lekara. Da li mogu nešto pitati? Izvijem, kako da ne, izvolite. Rekla si da je tvoja profesija, tako? Tako je. Ja se to studira negdje da bi bilo profesija? Ne, to je moje zanimanje. A ne možemo pitati, to je dar pre svega, pretpostavljam. Pa, hajte da kažemo da je tako, ali je profesija, znači profesionalno se bavim sa tim 25 godina. To je druga stvar što se profesionalno baviš? Ne, to je prva stvar. Molim te, Vanja, moram te prekinem. Izvoli. Vidi, mi smo profesionalci, da se mi razumemo. Ja tebe razumem, ti si divan, dobar novinar, ja te jako volim. Ali, pazi, ta vaša sprdnja sa nama. Vidi, ja hranim 4 dece od mog posla. Ona živi od tog posla. Kao i svi mi ovdje. A koja sprdnja? Mi nismo indijanci, pazi, koji su došli ovdje i sad prosipaju neku priču. Znaš, ja volim astrologiju. Ja sam volio astrologiju pre 30 godina. I onda sam učio toliko, dao mnogo para, obišao sve moguće, najveće astrologije na svetu, od Johna Frolija, Nika Kempiona, učio karmu kod nekog tamo Sumanta Kant Kaula. Skupo, pazi, ja moj seminar je koštao po par hiljada evra. Znači, ja od tog posla živim. Ja sam profesionalni astrolog. On je neko ko je došao sad tu, ej, pazi, ja ne ovo... Ne, nisam pričao o tvojom, pitao sam za proročenje. Ne, vidi, što sam u crnom. Danas je subota. Subota je dan Saturna ili dan crne boje. Moja koleginica također u crnom. I danas su zadušnice. Dušana je još. A koja boja Saturna? Crna. Nedelja je bela. Ponedeljak je siva, mesec. Utorak je crvena. Znaš šta, mrtvi dan je subotom. Subotom se ne valja... Mrtvi dan je subota, je li tako? Je li rasno se stavljaju, je li sve sama? Ja sam te pustio i tako da pričaš. To su termini, jeste, naravno. Svaka subota je dan za pokojne. Znači, to je to. Nije lijepo i da ljudi nesmotreni budu da se vjenčaju subotom. 90% ko se god vjenča, uvijek mu se nešto desi. Tada ti jesi malo gord, to je tvoje pravo. Čekaj, ali subotom se najviše ljudi venčavaju. Ja sam se venčao subotom. Ja sam se venčao subotom u prvom braku i razveo sam se. Sad sam se u drugom venčao u četvrtak. Znači, u pravu si. Izvini. Ako si mi pogrešno razumeo. Ne. Govorim ti to. Kažeš, nema magije. Postoji pozitivna i negativna energija. Je li tako? Kako se može prepoznati negativna energija na čovjeku? Prvo okolina pozna. Tvoja familija, svoje sve reakcije i akcije koje stvaraš nesvjesno. Znači, nešto se dešava. Poznaju te kao dobroga, kao pametnog i sve odjednom stane. Razumiješ? Sad te negativne energije koje su mogu nagaze, može genetska, može stečena, razumiješ, koji stečene bolesti i nametnute bolesti. Ili genetski. Tako zvane. A izvinjavam se da... Ako mogu da kažem nešto da kolege, izvinjavam se što vas prekidam. Ne, ali imamo gledalce, izvinjavam se ja svima. Izvinite, mi smo malo čekali. Dobar dan, izvolite. Je li ovo Riru prestalo, jel? Izgleda odustao, izvolite. Htjela sam da kažem da se nadovežem kolega, dragi, što je rekao za to crne magije da ima, naravno. Čekaj, kako se kolege, ti si proročica, a on je... Isto. Ja isto, kolega je prorok. Dobro. Beli magije, znači beli magije, znači... Jevrejsku astrologiju,
onoliko koliko mi treba. Kabalu predajem njima, znači upoznat sam u tim nekim stvarima, ali ja volim da slušam... Da, ali ste beli mag, je li tako? Jeste beli mag? Od naših šta znači došao beli do mag? kojeg Beli mag je je onaj koji stadijuma skida došao i šta je crnu magiju. shvatio da može drugima pomoći. Prvo, uvijek svaki koji god radi, treba ići u crkvu, pod broj 1. Ako želiš da si pozitivan. Da, ali... Čekaj samo malo. Sad, te negativne energije prvo izazivaju gordost u čovjeku. Ko u političarima, on je gord, on je samo... To je ta laka roba koja je za ubijanje. Čekaj, političari su laka roba, nisi to razumio, jesi to rekao? Laka roba zato što ne vjeruje. Svaki koji ne vjeruje u negativnu energiju, znači, on je lak plijen. Sad da vidimo. A tu treba i ljubav. Ljubav je pozitivna. Ljubav je u nama. Ako ti imaš ljubavi i ako to radiš, ti ćeš svaki drugog shvatiti. Ja tačno znam čovjeka koji prođe, koji ima žensko dijete, koji ima mušku. Koji ima žensku djecu. Oni su mekši. Koji ima mušku djecu. Oni se izraze ono preko starijega što on želi da bude, a nije uspio. To me je stvar. Malo da razgračimo. Imamo još dva gosta, izvinjam se. Dušu treba hran pozitivnom energijom. Imamo još dva gosta, izvinjam se. Ana je sad iz ugla psihologa o ovome što pričamo. Jel ti delujemo mi ovako, jel ti razumeš o čemu mi pričamo? Da li mi delujete... Ozbiljno ili neozbiljno? Pošto mi napome da smo mi novinari se sprdamo sa njihovim poslovima. Da li si ti to shvatila? Pa ja sam novinar 40 još nešto godina. Mislim ozbiljno pod navodnicima u onom smislu svako od nas ima određene ciljeve, svesno i nesvesno, koje postavljamo... Ja znači pokušam na bezobrazlu da izvučem istinu. Svaki dan da ostvarimo, pa recimo i ovaj poziv za gostovanje u ovoj emisiji. Kod svakog od nas, naravno, pokreće određene ciljeve šta želimo da poručimo. Pre svega gledalištu, kako želimo da predstavimo sebe, šta je ono što smo odabrali da nam je prioritet u datom momentu. Mogu iskreno da mi kažeš, da li ovdje ljudi žele ovo što pričamo, više predstave sebe ili da pomogu nekom u gledalištu? Kao psiholog, kako bi... Više predstavljaju sebe, naravno. Mislim, svako od nas predstavlja sebe i ja predstavljam sebe. Aha. Što ste onda vi obukli toliko baš kratku haljinu? Izvinite sad što moram da kažem. Zato što mi ova boja i ova haljina lepo stoji. Evo ja imam kratku, ali baš ne toliko ko vi. Što ste onda vi sad se izvinjavamo? A ja verujem da mi ova haljina lepo stoji. Znači, kakve to ima veze sad? Nego ste vi, samo da vam kažem, astrologija je znači nauka. Ja poštujem astrologiju, nisam astrolog. To što vi radite, psiholog, ja nisam kriva, ja i drugi naš kolega, što ljudi, psihologe, misle, ako odem kod psihologa, ja sam lud. To je znači... Ne to kod psihijatra, to je druga stvar. Pa psihijatar ili psiholog. Oni to... Ne, izvinite, samo moment. Ljudi brkaju babe i žabe. Za nje je psiholog i psihijatar, znači isto. I ono što daje terapiju savjetom, odnosno rečima, samo moment, pa ja pričam u svoje ime, ne u vaše gospodine Veličkoviću. Kad budete imali svoj red, vi kažite šta hoćete. Ja zastupam svoju profesiju, ono što ja radim, znači ovako. Ali, draga Vesna, vi ste se nadovezali na moj red. Kod psihijatra ili kod psihologa, da ode malo. Oni kažu, a ja nisam lud. I sad, ajde ti reci ludaku da je lud. Ne možeš reći. To niko nije ni rekao u emisiji. Sad, problem je u tome što ljudi više veruju meni, nažalost, hoću da kažem, da ljudi više veruju nama nego ljudima koji su stručni za to. Mi smo nestručni, mi smo, eto da kažemo, od nekog dara. Jako je teško reći kome to je sve moment. Ja nisam kriva što ima više klijenata od vas. Ne, ja samo da kažem, svaki čovek na osnovu svog poimanja sveta i razumevanja bira ono ko će da mu pomogne. Pazi, ko je tebe izabrao, znači da on tebe očekuje pomoć. Kod je kod psihologa. Vidi, kod psihologa moraš da platiš, razumeš me. A kod psihijatra ideš na knjižicu, tu je razlika velika. Pa svugde plaćaš. Vi naplaćujete ove usluge ili ne? Kako da ne? Svi naplaćujemo usluge. Vanja, pazi, ti mene iznenađuješ. Ne, ali moram da pitam, jel imate... Imam cijenu. Da li ti naplaćuješ ovo što se s nama zadaš? Ako mi imamo agencije koje plaćamo svoje... Da li ti naplaćuješ, molim te, objasni mi, da li imaš i platu? Naravno. A što ja ne bi imao za svoje znanje? Ali dajete fiskalne račune ili ne? Kako da ne? Pa sve se, sad je sve. Ma idemo. Ja sam plaćala do skoro paušalno. U Sarajevu ja račun, držim agenciju, ja ovdje ni ne radim. Ja sam u Sarajevu inače. Ozbiljno? Naravno.
Kartice, malo. ti radiš za finansijsku policiju, izvini, molim te, ili za televiziju HEP. Pa kakva su ti to za... Ne, on je rak u horoskopu, pa su rakovi malo ono... Ti fiskalni računi naplaćivanje. Kakve to veze sad ima sa magijom i sa onim što mi radimo? Ako smo mi profesionalci, kako možda me pitaš da li ja naplaćujem? Pa ne, radim džabe, majke, ti živim od vazduha i moja deca idu u opancima Borovu. Ili piroćanskim. Pa hvala Bogu da naplaćujem. Normalno, moje znanje sam skupo platio, uložio sam ceo moj život, odrekao sam se pušenja da bi bio uspešniji i mnogo toga da bi jednostavno, upravo ono što je rekao Neđa, možeš da ideš u crkvu, možeš da održavaš higijenu svoje duše, moraš da budeš potpuno drugačiji od proseka da bi se bavio ovim poslovima, da ne bi preuzeo na sebe neko smeće. To što je on rekao, čovjek koji ima ćerku i sina, to je živa istina. Apsolutno istina, da. Nas životne okolnosti formiraju i oblikuju. Tako da, jednostavno, mi smo u našim poslovima kojima se bavimo došli kod tebe u emisiju i samim tim smo uspeli, vrate, u životu. U stvari, oni su nas zvali, gospodine Veličkoviću. Nismo se mi nametali, ni vanji, ni urednici ove emisije da nas pozvali. Ali su oni nas pozvali. U tom je velika razlika. Izabrali, to jest. Da, odnosno, vi ste između toliko proroka, kad svaka ulica ima svog proroka, vi ste izabrali jednu Vesnu Dušana, znači da mi vredimo i da je narod nas zapazio. Meni je ostalo diplomirano novinarstvo. Ja sam završio novinarstvo, ostalo mi par ispita i diplomski, razumeš me? Jesi radio u policiji? Jesi. Jesi radio? Radili smo zajedno. A, jesi drugi spratili prvi? Ne, ja sam bio na prvom u Prizrenju, ti si bio gore u DB-u. Tako da... Radio si u Novom Sadu, koliko znam. Naravno sam radio. U mojoj emisiji si to replicirao gospodinu... Naravno. Oko ubistva, sećaš oko ubistva pevačice, ja sam prvi put sad... To je početak, znači vidi, ta policija je to zlo koje sam vidio me nateralo da zaronim. Šta kreira to zlo? Ne, pazi, ja sam radio uviđaj, brate, skinuo ljude s vešala, skliko kad izgazi auto i tako dalje. Mene je zanimalo zašto se dešava zlo. I pazi, ta radoznalost me odvela među zvezde. Da pronađem i našao sam odgovore za recimo 98% stvari koje su me zanimale i na taj način pomažem ljudima da prihvate odgovornost za sopstveni život, da im objasnim u kojoj oblasti moraju da prihvate. Jednostavno da im neće ići... Ali imamo samo Dušana Kvinove. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvolite. Halo? Učesnika emisije i zamolila bih vas sve da se malo urazumite, da se upristojite ovi gledalci, ovi vaši gosti. Oni se međusobno svađaju i malo prikazuju kako su svi puni znanja. To mi gledalci kad gledamo sa strane, to je tako tužno i ružno. A recite mi samo, li imate neko pitanje? Ovo gospodin u belom, on je najpozitivniji od svih ovih slušalca. I zašto se svađamo? Svađamo se, ali ne možemo da istrpimo ovo ponašanje njihovo nekulturno. Ne može voditelj da ih smiri kao da su došli u džunglu, a ne u televiziju. Ne, gospođo, ne bih rekao tako. Mislim, to je tako tužno, verujte. Mogu samo nešto da vas pitam? Na početku smo počeli priču o tome izvini. Jel se izvinete ljudima kad... Ja se izvinjavam njima što su tako disciplinovani tu. Da, izvinjavam se svima vama što sam morala da vam kažem istinu. Ne, ja ne mislim da samo su... Divni ste, ali dajte nama pravo gledalci, onda vam postavim neko pitanje. Izvolite, postavite. Ako sam rođena 26.12.51. da mi kaže nešto ovaj gospodin Veličković. Pa ja sam jako nekulturan, gospođo, i odbit ću vas. Šali se. I izvinut ću vam se, ali neću da vam kažem zato što ste me ispivali na pasja kola. Šali se, žena se smeje. Ja ne znam zašto. 26.12. Pa dama je jarac u horoskopu. Jarcevi su inače dobri, nego je u trenutku možda tako osjetila. Jesmo malo možda bili neprijatni. Ne, gospođo, da vam kažem, ova godina vam je... Lepo što se smete. Ova godina vam je sigurno... Samo sam se malo htjela našaliti s vama. Pazite, ova godina vam je... Koje godište? Recite samo još jedan datume zbog toga da imamo numerologa, da vam kažem. 26.12.51. Recite mi nešto, molim vas. Ne, ova godina vam sigurno nije bila laka u životu. Imali ste neki problem, morali ste se možda zdravstveni ili nešto vezano za neke nekretnine ili neke papire, ali rešit ćete to do 31. decembra, znači u narednih mjesec dana ćete rešiti problem koji vas muči. To vam garantujem. Gospođo, vrlo lepo što se stalno smejete. Znate šta, meni interesuje zdravlje. Ja sam rekao da vam je ova godina bila za zdravstvene probleme.
Čim ste vi, gospođo, tako veseli? Umete da se smejete? Vesela sam zato što moram. Inače, mnogo sam tužna danas bila sam na groblju. Verujte, teško je. Ali verujte, evo reći vam i Neđo i ostali da smeh vi kao psiholog... Eto, Neđa je jedino pozitivan. Nemojte opet vi. Njega je pohvalila. Jedino Neđa. Vama se Neđa sviđa. Neđa je jedan belosvetski šarmer, da vam kažem. Na Neđin šarm, pazite, nisu imune mnoge svetske lepotice. A dobro, danas je takav dan. Jeste, danas je tužan dan, verujte, ali ja nosim crno, moram da nosim, zato što sam u žalosti, ali... Ajde malo da se nasmijemo i na tužan dan. Kaže, sedi momak u jednoj kafani onako tužan. Kaže, šta je, kada danas su zadušnice, svi imaju nekome da odu na groblje, ja nemam kome. Danas je toliko težak dan bio, verujte mi, taj uran toliko pokazao svoju moć i silu da nemam reći. Gospođo, svi smo mi danas normalni ljudi bili na groblju. Zato sam morala da se uključim jer mi je bilo mnogo potrebno da s nekim komuniciram. A ako smo vam pomogli malo, onda smo dosta uradili. Gospođo, i ja sam bio na groblju i to 150 km od Beograda, vozio sam ko manijak i kad nekog isečem kolima, kad žurim, ja samo kažem ovako, izvini i najmoćnija reč na svetu i svi kao ono, u momentu kao okej. Znači, najmoćnija oruđe na svetu nije ni pištolj, ni... Ja sam broj 9, lični broj 9. Pa mi interese... Evo imamo numerologa za to. Da je to najmanji broj u numerologiji. Ne, vi ste 279, gospođo, vi ne znate dovoljno da bi sami sebi... Moj broj je 279. Znam ja, sve sam savrlo. Ajde sad vidimo da idemo numerologa. Vesa, res. Molim? Ali ja moram da kažem isto nešto, da morate da se čuvate, jer 9 privlači đavole. 9 je toliko humana, svi su oko nje tako surovi. Ne, vi ste dobri, ali privlači loše ljude. Jer ja vidim da ste vi jarac, jačevi su dobri, nosite očeve gene, vidim, osjećamo dobrog ste oca od fine majke, ja to osjećam po energiji. Ali kažem da se vezuju đavoli za to. I obično 9 mora da se uvijek čuva, jer na kraju žena ostane sama. Mogu da spitam nešto? Uvijek sama. Sve nešto da spitam. U kabali to nije... Aj sad da morate se malo pripaziti. A što se tiče zdravlja, duga životna crta, nemojte se brinuti. Vidim neke kontrole. Samo malo. Mogu li ja da reći? Izvolite. Svi se imate nekoga ili tako da ga ispoštujete i sve. Kakva je vaša priprema da idete, da posjetite, da se s nekim ispričate na groblju, da se emocije vrate i sve ostalo? Da. Dobro, to je olakšate dušu i sve. Ali šta nosite sa sobom? Ne nosite ništa, ne nosite bijeli luk, ne nosite vodu da operete ruke poslije. Operem ruke obavezno. Cipele operete, unosite negativnu energiju. Ovo je dan vještica bio nedavno. Pusti, to nije bre u duhu pravoslavlja, nemoj molim te ovaj. Da vas pitam šta još da uradim za sebe, sačuvam da ne potonem do kraja. Sad vi zaštite sebe, da budete pozitivni. Poslije toga bilo lijepo da odete u crkvu, upalite svijeće. Ne samo što ste na groblju upalite i u crkvama. Za prijatelje i za neprijatelje, za uspokojene. I vidjet ćete da će vam biti lakše. Kad noćom spavate, doći će vam neki odgovori, na primjer, ako stavite hrane na bijeli tanjur koji je ta osoba kojeg vi poznate ili te poznate, razumijete, oni će vam reći vašu sudbinu. Ko će reći? Pa to je normalno. Na bijeli tanjur stavite graha, zrnastoga. Ko će da kaže sudbinu, čovječ? U snu dođe njeni rođak ili taj koji je došao tu. Tako ima otkup u zdravlju. Nemoj da me plašiš, bre, treba spavam večeras. Nije, nemaš se šta plašiti. Tačno ti reče šta će ti... Oni dolaze, pa ti se plaši ili ne plaši? Vampiri dolaze i mnogi, ja o tome mnogo znam. Ali eto, zašto vampiri dolaze? Pa vi zazivate. Koji vampiri, bre, nemoj to već đavolovi vampire, bre, ozbiljno plašimo narod, bre, šta? Pa ne plašiš se ništa. Pa jel ti dođe, neko se uspokojen, dođe ti kuć. Zašto dolazi kuć? Pa meni nikad nije došao, čovječe. Pa dolazi zato što se ne dužuje. Nisi vidio. Pa si gledao maraton? Pa koliko ljudi nas radaju kad se vraćaju. A gospođa još na telefonu. Izvolite, gospođa. Samo telefon ovo gospodina u belome, kako se zove, ne znam, sve. Nedeljko, recite, šta ste li da pitate? Na neke savete, ako mogu dobiti telefon ovog gospodina koji je u belom. Gospođo, ostavite vi vaš telefon pa ćemo se javiti da ne govorimo javno, ne znam. Da ostavim svoj telefon redakcije, ili tako? Jeste, da ne bude da navale postoje na čoveka.
Puno vam hvala. Ja idem za Ameriku sad, pa onda kad se vrati kraj telefon, mjeseca. Ova me žena, moram vam reći, zaista me oduševila. Ona je otišla, znala da treba otići na groblje, ali taj smeh je, taj osmeh je vrlo bitan. Evo da malo smo tebe zanemarili. Nema vas. Samo da čujem izvini, ja ću da nastavim priču. Izvini, molim te. Smo rekli da danas izvini da je ključna reč. Da. Bez obzira što je gospođa ovako akcijno dala na gospodina u belom, verovatno to belo delo širi pozitivnu energiju, mi smo ovako se ucrnili, ali dobro, okej. Hoću da kažem da malo se nešto pogledala sad dok je bila na liniji, bez obzira što nije htjela da čuje numerologa, normalno. Ja gledam koliko je ona stvarno mnogo pozitivna žena i koliko je mnogo emotivna žena i koliko ima, vučete neke kodove, kažu, ovi kodovi, ja mislim da će Duško da se složi stalno, nemoj moliti da kažete ne slažem se, kaže kad bi postojao raj i na zemlji, osobe kao ova gospođa što je, ona bi imala svoj raj. Da svi budu pozitivni, da svima bude dobro, da svima onako što kaže da nema bolesti, da samo sreća vlada ovom planetom. Takva je ova gospođa. Upravo rekla da ima neke bolesti, a to je rekla sa osmeh. Pa ima bolesti zato što, evo Dušan je malo to nešto i prokomentarisao, s obzirom da su aspekti njeni dosta složeni i teški. Znači sve to nešto što je akutno, što gospođa nešto vuče, sada se nekako u ovom periodu još više aktiviralo. To se samo čisti. Pa dobro, čisti Bolest je mehanizam čišćenja duše. Bolest nije kazna. Ja moram da kažem i da pozdravim sve moje drage prijatelje koji me gledaju, a danas su me videli na groblju, u Bačkom Magliću naravno. Ja sam srećan kad odem na groblje. Ja volim da idem na groblje, jer tamo sve znam. Sa svima sam bio u dobrim odnosima i srećan sam što sam uopšte imao takve roditelje, kumove, prijatelje, tetke, ujne i sve one koji su sahranjeni na tom groblju u Bačkom Magliću i te moje ljude koji su me naučili da budem čovek. Znači, ne možeš ti da glumiš ludilo u jednom malom mestu gde te svi znaju ti mamu, tatu, babu, dedu, sve moguće, nemoguće i ti moraš, hteo ne hteo, da se vladaš po nekim pravilima, naučete jednostavno da budeš čovek. Znači, bez foliranja. I te vrednosti prolaze svugde. Ja sam srećan zbog toga što sam te ljude imao u životu i stalno se molim, nisam prošao ni pored jednog groblja u Nemačkoj, kamoli kod nas, da se ne prekrstim i ne pomolim Bogu za te duše, da ih blagoslovi i useli u rajska naselja. Ja to volim, sad možda je to nekom neobično, ali taj svet, ne postoje živi i mrtvi, postoji ljubav prema onima koje smo upoznali u životu. Drugo, ovo je Beograd, pa tu su generacije, evo sad ovaj Trg Republike što se kopa, ne znamo koja kapija, koliko generacija, koliko hiljada godina se smenjuju ljudi ovde, koji nemaju potomstvo. Ja uvek upalim sveću za ljude koji nemaju koga da se pomoli za njih. Ja se za njih molim. Čak i za neprijatelje, je li tako? I ja od tog sveta dobijam ekstra, mega, giga pozitivnu energiju, jer sam u to ubeđen. Jer mene sa tim svetom povezuje ne strah, ne briga da li sam stao, da li sam ovo, da li sam ono. Ne robujem pravilima ni u čemu. Ja sam vodolija, kršim pravila, sva moguća i nemoguća. Jer umjesto tih pravila se trudim da nekim razumevanjem, poštovanjem i ljubavlju apsolutno to neutrališem. Je li ovo u redu, Neđo, što priča? Ovako, to je njegov aspekt gledišta. Razumiješ? Kad bi mi pitali zbog čega ljudi... To je tvoja ličnost. A šta je pogrešno? I lijepo je to i ja se prekrstim pored groblja, pored... To je obaveza, tu je duša nečija. Apsolutno. Kažeš mrtvi. Nisu mrtvi, to je samo drugo stanje. Ja sam rekao upokojeni. Pokojni. Upokojeni. I te stvari. Zašto se može liječiti sam sebe? Ljudi mogu da liječe ako je neko uspokojen, vežeš ga za krst noćom i tako. Nemaš se ničega bojati samo. Ničega se nemaš bojati kad ideš kod svoga. Ja sam u piramidi, poslije egipatske završavao sam to, tradiciju, kako ćeš, običaje. Znači, mi smo, koji smo uspjeli to, morao si prespavati u piramidi. Ja ni bez ikakvog straha sam ušao unutra, jer nisam došao da uznemiravam nikog. Šta sam govorio? Bez ičega. Mnogi nisu se iskreno pokajanje ti ne može dati negativnu energiju ili znatiželju. Ovo isto čuvari u piramidama.
Ja te stvari... A ko dozvoli tamo da se spava u piramidi? To ne verujem. Pa to samo su... To je egipatska magija preko 7000 godina. A ne, ko dozvoli da možeš ti da odeš? Dozvoli se to sve. Oni imaju svoje običaje. Mi smo... 2 godine sam bio tam, 1. godinu, pa sam išao ponova. Noćom smo izlazili u pustinji, a danju smo bili tamo. To je jedan grad ispod pustinje. Ispod pustinje? Ispod pustinje. O Kleopatri je drugi mit, ali o Kleopatri ima sasvim druga priča i to je tamo gdje ona bila. Nije se nju zmija ugrizla ni otrova. Zmije neće napad, zmije se liječe i pomažu. Ja dobro znam. Je li istina da ona imala hram samo za svoje ljubavnike, za 300... Pa znate šta, to je lična želja. Što je? Zašto bi neko patio? To je pražnjenje i dopuna energije. Pa ne, ali patili su oni, 300 njih, ne može dođu na red. Koji ne mogu doći? Pa evo vi. Čekaj, Kleopatra sama njih, 300 ljubavnika, hram za njih. Da govorimo, ko ne voli pse i životinje, taj za mene nije čovjek. Znači što sam ti ja rekao da ne smije pas da uđe u Pa studiju, ja ne dobro, volim... takav pas i nema ga. Taj je bio na snimanju filma što su iz Hollywooda došli sa mnom i o magijama bio. To nije običan pas. Nego? Vidiš kak je lijep i sve. Dobro, a šta recimo da nestane svetlo i skoči pas na mene jer se uplašio? Pa zato imaš vlast. Ja imam vlast na njim. On je moj. I on mora da sluša. Sad. To je grad gdje sva tradicija, svi običaji Egipta su tu unutra. Od knjiga, od svega. Niko ne zna koliko je. Kako se zove grad? Pa to ispod pustinje ne mogu reći, ali znam te odvesti. Kad izađeš taj... Sve da znaš, Vanja. Kad izađeš tu, ne možeš da se vratiš na taj ulaz, zapamti. Jer pijesak se zatrpa. Uvijek se drugi izlaz ima. Znači, ne mogu ja da godine bacam kamenčiće da mogu da se vratim. Pa možeš ti vatati, dobro, možeš i kukuruz, ali ptica ide za... Pa to se ti kaže, ne valja brda i kukuruz bacati. Kaže, koga je izabrao? Ona je izabrana. Evo vidiš, jesi vidio psa Ženku, kad se dolazi do parenja, ja kažem, ali bi volio da me neko voli ko kučka. A ovi kažu, ti si lud. Pa nisam lud. Jer kučka, kad se pari s jednim, ona legne, a mogu kerovi oko nje koliko hoće, nikoga ne dira. To je najvjerojatnija ljubav. Jesmo gledali svi? Jel' tako? Nisu, ja ne volim. Ja ne volim da virim nikome ljubavne. Ona ga je izabrala. Tako i žene izabiru. Nikad mi nismo nikog izabrali. Razumiješ? Možemo se pustiti malo reći da damo nekom drugome. Je li ovo istina psiholog? Počeli smo u domen psihologije. Koga bira? Pa dobro, psihologija. Ja se izvinjavam se svima. Napravili mali propust. Ja jesam završila ovdje u Beogradu, diplomirala psihologiju. A propust smo napravili, nismo spomenuli da se 26 godina profesionalno bavim astrologijom. Činjenica na koju sam između ostalih vrlo ponosna. Urednik sam sajta astrolog.com. A sljedeće godine, 20 godina postoji taj sajt. To je prvi sajt na prostorima ex-Jugoslavije. Astrološki online magazin koji ima posjećenosti preko 400.000 posjetilaca mesečno. A na tu temu bih isto mogla dosta dugo pričati. Happy televizija prenosi dnevni horoskop sa Astroluka, što isto valjda nešto govori. Imala sam razne saradnje sa časopisima gde su se objavljivali razni tekstovi. Mi smo se upoznali u časopisu Tajne, je li tako? Naravno. Pre 26 godina. Naravno, da. Tako da ne bih prosto da napravimo tu vrstu propusta. 26 godina se profesionalno bavim astrologijom. Naravno da mi psihologija mnogo znači i pomaže. Prvo, trudim se da vodim neku svoju mentalnu higijenu, naravno, da negujem svoju mentalnu higijenu. I naravno, kao što posebno zna gospodin Dušan, jako je važno kakav je ko psihološki profil kad se pogleda slika natalnog horoskopa. Zašto se predstavljamo na način na koji se predstavljamo, kako nas doživljavaju ljudi. Malo pre Vesna spomenu za vas, gospodine Vanja, rak, pa to je nešto ne baš tako simpatično, recimo. Skeptik. Dobro. Ja sam ponosna. A ja sam ponosna na svoju astrološku kombinaciju, ali pri tome ne smatram da sam narcisoidna osoba. Jako je važno koju astrološku kombinaciju ima žena, koju ima muškarac, što gospodin Veličković odlično zna, da su neke kombinacije sjajne za muškarce, neke za žene više.
Naravno, zbog energije, zbog potencijala koje imamo, zbog okruženja u kom živimo. Da li je to Balkan, da li je to Srbija, da li je to Amerika, da li je to Afrika, na primjer, i tako dalje. Pa nije sve isto. Pa nije isto. Recimo, Vanja kao rak i ona. Zamisli da žive u Americi, u zemlji koja je rak, napravljena 4. jula. Pa to je, kad je neko rak, ima neku dobru planetu, Jupiter u raku, samo treba da dopliva do Amerike i sve reši u životu. Ako je rak lav, šta onda biva? A onda će sudavi na pola okeana. Znači, ne treba da pliva ako je rak lav, nego treba da je avionom ili brod. Daleko je Australija, da, pliva iz Kine, daleko je Australija. Evo, idemo neko uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvolite, gospod. Dobar dan, hvala što ste zvali. Imam jedno pitanje. Za? Ispo istog dana rođena. Za sve u studiju, ako može da mi kažu, imam unuku, pa me interesuje njeno zdravstveno stanje. Rođena je 95. godine, 4. aprila. Ali vi ne znate njeno zdravstveno stanje? Jel idete kod lekara? Pa nije dobro njeno zdravstveno stanje, zato me interesuje nešto da mi kažu. A da li to dete, da li su roditelji zajedno njeni? Njeni su roditelji razvedeni. Pa znam. I zato dete bolesno, zato što je emotivno ali ja ne bi se mešala u zdravlje. Zato što je dete, majka imala problem na porođaju sa njim, roditelji razvedeni, nedostatak ljubavi dovodi tu do problema i dete inače rođeno kao jedan psihološki profil koji je sklon depresiji. Tako da tu može da se pomogne i to dete će da živne ove godine do kraja, nešto će da se desi, nešto će da pokrene tu njegovu pozitivnu energiju, može čak da bude ljubav i to dete treba da živi u inostranstvu, inače ovde, što bi rekli, otpada. Zašto? Čekaj. Ovo je nešto kao ova nezdrava sredina, sad ja moram da te pitam. Ma ne za to dete, bre, Vanja, vidi, pa svako ima svoju liniju sreće, bre, neko je rođen da živi u Americi, nego tamo ne... Pazi, retki, mislim, ljudi koji tragaju za svojom srećom nađu sreću. Ova gospođa je pitala za unuku. Ja kažem za unuče. To unuče je rođeno da živi van zemlje u kojoj je rođeno. Ako je rođena u Srbiji, preko. Ako je rođena, recimo, kažu ljudi, ja kažem, ti si rođen da živiš u inostranstvu. Kaže, pa jesam rođen u Hrvatskoj. Pa tebi je ovo inostranstvo. Tako da, simbolika čuda, evo moja koleginica... dijagnozu ima to dete? Ne, vidi, moja koleginica sad rekla... Mislim da nema smisla pitati za dijagnozu. Ja sam pisao... Ne, da li ima? Jer ako ima, šta mi imamo tu da kažemo? Mogu da završim? Ne, ona verovatno misli šta će se dogoditi. Pričali smo o sajtovima. Ja sam pisao, bio urednik Bliz žene horoskop. Znači, časopis koji je išao, ja sam pisao od prve do zadnje strane. Znači, od 60 strana ja sam pisao 55. Prema tome... Znači, bilo je raznovrsnih tekstova. Ne, nisam pisao kineski horoskop i nisam pisao neki I Ching. To se ne razumemo to. A sve ostalo sam pisao vezano za astrologiju. I škola numerologije, astrologije. Ti si strašno isplativ, bre. Ja sam rentabilan. Cijelu novinu pokazat ću ti. Tako da, opet hoću ti kaže da smo mi ovde, gospođa 25 godina se bavi profesionalno. Ja tu negde, razumeš. Sad nisam brojao tačno godine, razmislit ću pa ću do kraja emisije da saberem. Ali hoću da kažem, recimo, ne znam da li je gospođa na vezi? Da. Jeste me razumeli? Da li se uklapate u ovu priču? Pa ne znam šta da vam kažem, njeni su roditelji razvedeni, ona je samo imala godinu dana. A to je nebitno koliko ima dete godina kad se roditelji razvede. 95. godište, 23 godine devojka. Ali, pazi, taj razvod kad je neko mali, pazi, to je razdvajanje, dete ostane... Raste bez jednog roditelja. Pa to je katastrofa, to je, pazi, jedan emocionalni slom. Oni misle dete malo pa ne zna, pa dete ne da osjeti. Kao recimo kad je Neđa malo prepričao za kerove. Kerovi vide auru. Psi vide energiju, zato na nekog laju, na nekog ne laju. Psi vide crno-belo, a u boji samo auru vide. Tako da oni su najbolji detektor ko je kakav čovek, razumeš? Kao i mala deca, tako da oni jednici dožive takvu sudbinu, pazi, za godinu dana se razvedu roditelji, jednostavno to je izgubljeno dete u vremenu i prostoru, još pazi, zavisi kako roditelji nastave da žive posle razvoda. Ali čim su se razveli, znači tu nema nešto pretjerano komunikacije i nema onog izvini. Koji nađu dobru vezu, znači onda su dobri roditelji kad su razvedeni. Ima i takvih slučajeva, ne može se reći. Ne, takvih ima, ali u ovom slučaju to nije tako. Evo, gospođa može da potvrdi. Djeca to znaju da koriste. Ko, deca? Djeca mnogo. Djeca su pametna, nije to problem. Znači, kod majke druga priča, kod oca druga priča. I manipulišu, kupuju ljubav od jedne i druga. A to se dešava, to je... Kupuju i kad nisu razvedeni roditelji.
Ne, ja ne verujem, ljubav je nemoguće kupiti. Ljudi kupuju neke stvari misleći da kupuju ljubav i pokušavaju detetu da zamažu oči. Ljubav je isključivo toplota tela roditelja. Ko se tu nije ugreo preterano u krilu svog oca i majke, ko nije spavao između njih, ko nije, znači fizički kontakt je ljubav. A ne to, ja te volim, mobilnim telefonom iz Afrike, ma kakva ljubav? Energija, ako je dijete bolesno, pa kad staviš između roditelja, jest. Svaćaš. Ali zavisi, samo malo. Ako je, na koga je dijete? Čim vidim dijete, ja znam kakva je majka. Kaže, vidiš, čer, znaš kakva je majka. Ali to nije znat. To ne mora znati. Čije gene nosi? Stabilnost je sve. Prije je bilo dovedi pa zavoli. A sad društe se, želja za posljednje i nema ništa od toga. Razumije? Znači, ne gledaju genetiku, ne gledaju dobrotu njihovih roditelja, njihovo poštovanje i sve ostalo. Ja znam, ja sam na selu bio. I tačno smo znali koja odgovara. Mislim, u tima sam vodama davno. Ja kad sam dijete vidio, kad sam sa babom porađao... Kako koja kome odgovara? Nisam te razumio. To kad se bira devojka za brak, to hoćeš reći? Kome odgovara? Pa onda dođemo pregovarači, roditelji. Je li tako bilo? Kako se zove to? Navodađi? Znači, provodađi. Dođemo kod, mi smo zajednice, živjeli smo u zajednici, sad ta zajednica prati kakva je, da li je poštenoga roda, da li je ovo, koje imaju mane. Gledaju bolesti u familiji. Ako je neka obilježena, neki nedostatak fizički ima, to je Bogom obilježena. Tu nećemo tako. Ne, polako. To je za nekoga drugog. Svaka roba ima svoju mušteriju. Ne bih žene nazvao robom, kako god govorite, čak i kao metaforu ne dozvoljava to. I šta je? Znali smo da je neka žestoka bila. U kom smislu? Pa agresivna i htjeli su da je udome. Čekaj, šta žestoka, u čemu? Nasrtljiva. Pa ne govorim o ljubavi, jer nije imala iskustvo. Došla je nevina. Ali po naravi je bila žučna, pogotovo ako je imala viška muških hormona, zakolejanje zubima i odere za 5 minuta i tako. A i može da povuče, to je dobro na selu. Sad, šta se to radilo? Znači, svekrva je treba srediti, ona će svekrvu. Onda svekrva, pošto mlada dođe, mora noge svima pratiti. Čekaj, da te pitam nešto. Možda da zapamtite svi da je stao, pošto moramo da idemo na srećne reklame. Zapamti, dakle, dolazi u kuću devojka za koju nismo sigurni da je baš sve u redu, ili tako? Polako. Dobro. Idemo na srećne reklame, da malo i mi spružimo noge i onda nastavimo. Uzmemo neku kintu, brate. Emisija Posle ručka, pošto gledalci, ako ste sad uključili, ja mislim da ćete uživati kao što su uživali oni koji su do tada bili. Evo, gospodin Neđo Dražić je počeo jednu priču, do duše vezane za selo, ali tako, Neđo? Da. Kad dođe, kako se to zove, mlada u kuću, ali tako? Za koju nismo sigurni baš da zasluži onoga od koga je došao. Tako, smo to bili? Pa jeste tako. Mlada je po običajima hercegovačkim, kad god dođe u kuću, pere noge. Kome bre pere noge čovjek? Njegovom ocu, njihove braći, mužu, i sebi. Ali svekrvi ne pere. A sebi, ili ponekad opere? Ne, svekrva je... Ne, sebi, ona, mlada. Svekrvi depilira noge. Opere noge. Mora i da izdepilira. Pazi, to je takav običaj bio. Dobro, ajde, nije to tako bilo. Ko je malo dlakavija. I onda tu vodu ne baci. Dobro. Nego ostavi sa strane i kad sa svekrvom kuva supu, ubaci u supu. Skuva supu i svekrva, svi ostali muškarci je slušaju. A svekrva reži i ne daju na mladu niku. Tu je problem. Nisam razumio, onu vodu u kojoj su prali noge od kuva supu. To i dan danas rade, šta? Doduše mi ne znam šta kuvar sve uradi kad smo u restoranu. Šta ubaci u čaj? To je magija, to je visoka magija. Pa nije, to je samo energija u drugom stanju. Pa magija je energija. Daj ti neko, nek ti nokte odreže, nek ti isturpija to i samelje to i staviti u kolač ili nešto, ti poludiš za njom.
Ne daj Bože. Pa ne znaš, nisi svjestan toga. Ja sam zadnji put poludeo za mojom ženom, čovječe. Možda mi to radilo. Moram sve da proverim. Pa dobro, ajde, to su možda i uređili. Morat ću da vratim film unazad. A dosta primjenjuju, okupaju mačiće koji nisu progledali i skuva mužu supu i on ništa ne vidi pored toga. Samo vidi nju i to je dobro. Da li ja mogu da se dovežem na ovu temu? Ali kao psiholog ili kao... I kao psiholog i kao astrolog, naravno. A dobro. Pre 26 godina pričala sam više puta, pa se sad izvinjavam ako je neko već čuo ovu priču. Kada sam prvi put upoznala svog supruga, znači bukvalno do tada nismo znali jedno drugom ništa, dao mi je svoje podatke rođenja, uradila sam u horoskop, nismo se upoznali zbog horoskopa i astrologije, upoznali smo se zbog nekog poslovnog dogovora, radi u BK kompaniji, trebalo je nešto da se sponzoriše tad u to vreme. I sad, kao škorpion, veoma radoznao, nije problem. Ja sam, malo pre sam spomenula, rođeno i zadovoljna svojom astrološkom kombinacijom znak rak, poznak škorpion, mesec u ribama. Moj suprug je inverzija, škorpion, podznak rak, mesec u ovnu. Alal verađenka. Prepoznali smo se energijama. To je sad apropo sve jezik simbola oko nas, zaista. Samo što mi ne možemo da naučimo različite jezike i nije potrebno da ih učimo, da bismo umeli da iščitavamo kao znakovi pored puta, Andrićevi recimo. Onoliko koliko upoznamo neku oblast, neko znanje, neku nauku, koliki potencijal imamo, koliko se time bavimo, a koliko god potencijal veliki da je i da se celog života nečim bavimo, naravno da ne možemo sve da znamo ni blizu. To nije lažna skromnost. Iako se bavim 26 godina ovim poslom, svesna sam toga da malo toga znam, a ogromno je moje neznanje. Naravno u ovoj oblasti, ali u drugim oblastima kojima se ne bavim tek. Znači, mi smo tad, na osnovu slike njegovog horoskopa, ja sam mu vrlo hrabro rekla, ti si moja druga polovina. I on se uplašio. Posle koliko dana poznanstva? I on se uplašio. Verovali ili ne. Uplašio se? Pa dobro, to je sad psihološki moment muškarci. Nije sjeo supu od mačića, žena. Evo, neću. Oprani. Od opranih mačića, ne, čekaj. Ne, supa od mačića. Sve je to dobro. Znači, idete na seminare, idete na kongrese, dopunjavamo se, čitamo u novinama nešto. Dokle šta došlo? Ili da u toj priči poznate sebe. Tako i mi isto koji smo, pošto živim u Americi, najpriznatiji sam šaman. Ali mi svake godine imamo... Gde si najpriznatiji? Moram da nam objasniš, gde si najpriznatiji šaman? U Americi. Ovako, skup vraća 7-10 hiljada koliko hoće ili Zulu plemena i ti demonstriraš svoje znanje. A gde to? Ne znam. Pa imamo mi skup, bilo je sad u Kanadi prošle godine i tu sam osvojio. Prvo mjesto. Skup ljudi koji to misle da znaju, to su duhovni iscijelitelji plemena. Jel znaju ili misle da znaju? To su dve stvari. Ne. Oni znaju. Sad ne znaju koliko čovjek zna. Ako samo pratiš svoju tradiciju s koljena na koljeno, ti si, dovde ti je vidokrug. Znači, ne vidiš dalje. Ali ako se družite, sad demonstriraš ti svoje znanje. On svoje, a svi mi prepoznamo koliko šta vrijedi. I mi ga između sebe biramo ko je najjači. A koja vrsta znanja to kad pričaš tako? Duhovna znanja. Naprimjer, duhovna znanja. Dođe čovjek do 10 sati mrtav je. Faktički ti ga možeš izvući. To ne znate. Kad vidiš da mu duša izlazi iz tijelo, kako mu ne dozvoliš da mu izađe? Da je vratiš nazad. Da je vratiš nazad. Možeš da vratiš. Jednostavno. Vrisni. Molim? Deru se ljudi. Naprimjer, ako nekoga nema, gubi se sve ono, vidi da mu vjetar ili nešto ili neka silueta izlazi iz njega. Vrisni i lupi ga u predjelu srca. Ti ćeš ga vratiti. A mi drugčije to radimo. Naprimjer, nikad duša čovjeku ne može izaći ako ima slavuja. Molim? Ako imaš slavuja kući. Gdje? U kući? U kući. Znaš, je ti ovo neko... Ima prodaju slavuja ovih dana po Beogradu? Nema. Ili ako ne živiš na slavujevom vencu. Da. Ima slavujev... Ima slavujev venac. Držiš ga. 100% ne može da izađe duša. I to.
to sad prepisujemo ovima što su bolesni. Da ne bi ispustili plemenitu dušu, nađite plemenitog Slavuja. E sad, možeš ti njemu do 40 dana vrat dušu. Zašto se kaže 40 ako ga možda se povrati? Kažu, ne može, on je gotov. Ne, nije tačno. Zašto je bilo uvijek 48 sati da on odleži? Ko? Ako se bilo koji se uspokojio, nikoga nije sahranjivo. Tako je. Je li tako bilo? Je li može da se povrati? A mogu nešto pitan jednostavno? Ja vam govorim ono što znam i što radimo i šta može. Ja pitam nešto ovako znatiženo. Šta može, po tome mi bi svi živjeli 1.000.000 godina. Pa znate šta? Tako, ako možemo svi da vratimo. vratimo. Može bar pola miliona, ne mora milion. Čovjek živi... Pa ja ne znam kako sad duša ima veze sa ovom temom. Zato što nismo... Mislim da smo mi malo zglajznuli sa... A mi smo svi duša. Mi smo duša. Ovako. Dobro. Vas dvoje ćemo da ostavimo. Govorimo nešto šta ti može u životu trebati. Ovo možda ti zatreba. Pazi, kao Lane Gutović. Kaže, ne znam što sam pričao, ali može nekom da se zatreba. Pošto imaš viška muških hormona, da ti odmah kažem, ja te samo posmatram. Ne ulazim u tvoj posao, puna si vode. Čekaj, što to znači? Nisi zdravstveno dobra. Naduvana ko žaba. Nemojte ljudi moji... Slušaj me dobro, povedi računa o sebi. Ne postoji čovjek koga ja ne vidim da ne znam što je. Tačno znam. Ne treba mi niko reći. Dones mi njegovu kosu živu, ja ću tačno... A kakvu vodu imam? Nemam vodu, gospodine Neću. Imate, imaš, otičeš. Nemam ništa vodu. Kolen imaš. Nemam ništa. Pogledaj ruke, aj pipni ovak. Aj pipni da vidiš kad se vraća. Nemam problema, pa ne moraš se bojati ništa, to je u tebi. Šta ima veze? Pa ne plašim se ja, ali nemam problema. Ali jesi tačno, imaš muških hormona, naduvana si, davno si muških hormona. Kako naduvana, nemojte molim što je zabranjeno. Mi radimo ovdje alkotest, narkotest. Ja sam onako malo drča, to je tako. Ne, to je hiperaktivnost. Mogu da pitam za ovo naduvana, na što se to odnosi? A šta ste vi, gospodine, ako ja imam tako to? Šta ja za vas da kažem? Vodolije. Ajde, ti si prorok. Kako misliš, zdravstveno stanje? Ne, šta ja vama da... Pa ja ne razumijem se u zdravlje. Ja ne znam šta ste vi. Šta ste, čime se vi bavite? Ja vas malo što spitam, jeste prorok, beli man? Nisam, ja sam lekar. Samo da vas pitam nešto. Kakve veze ima sa zdravlje, duša, ovo, ono, sa našim poslom? Kako nema, ja ti govorim da povedeš računa da traješ. Jer vi mislite da vi možete lečiti ljude? Ja ne mogu. Vi da lečite ljude? Nemoj, molim. Ne, stani. Oprostite sad što vas pitam tako. Čekaj. Ja mislim da niko od nas proroka ne može lečiti ljude. Kao holistik doktor mogu dati savjet. Medicina liječi, a ovo je dopuna. Tako je. I ja smatram... A duhovno liječe najljepše liječenje na svijetu. A zašto je duhovno? Ovdje posjećuju Božje hramove. Napunćeš dušu ljubavlju. Možeš širiti, neš uvenut kao cvijet i tako. Ja moram psihološku samo jednu odrednicu da kažem. Ovako, sposobnost čoveka da voli zavisi koliko je ljubavi u životu primio. I zbog toga je jako bitno da se nadoveže na ovu gospođu što kaže razvedeni roditelji, jedno, drugo, treće. Ta ljubav je jako bitna, međutim, niko je nije dobio dovoljno. I upravo ovo što gospodin Neđa priča, odlazak u crkvu, hram, razumevanje, potraga za tom univerzalnom ljubavlju koja se zove Duh Sveti, Bog, univerzum, Allah, Buda, nije bitno kako. Upravo to je nadoknada. Znači, na taj način mi popunjavamo rupe koje su napravili roditelji zato što su bili strogi ovakvi, onakvi. Mene kad je mama, kad sam rekao mojoj mami da me nije volela, ona kaže, sram te je bilo. Pa nas učili, kaže, deca se vole dok spavaju. Pa ja sam se šlogirao. Znači, ona dok sam spavao, ona me volela, a kad sam se probudio, tu je radila kajiš, motka i tako dalje. Ali ona je uspjela da napravi čoveka od mene, svaka je čast. Zato kažem, jako volim kad odem na groblje, da se zahvalim tim ljudima što su mi ulepšali život, razumeš me? I one što sretem na groblju su sve moji prijatelji iz detinjstva, tako da veliki pozdrav, dragi moji, vi znate na koga mislim. Božje hramove. Znači, mi svi posjećujemo Božje hramove. Mi ostavljamo pozitivnu energiju, a negativna energija ide u središte zemlje. Možeš da se moliš. Treba da se moli. Zato je crkva da se mole ljudi, ne samo za sebe, za svoje najbliže, za prijatelje, neprijatelje i sve ostale. Je li tako? Sad, pošto je šamani i to sve, mi imamo neke druge bajalice. Isto je dozivanje pozitivne energije. Ajde, pojitelju će poslije, hoću da malo porazgovaram sa Vesnom. Pojitelju će poslije veza pravoslavlja u kome smo pravoslavci, ovoga u svemu što pričamo. Završio sam teologiju, možemo i o tom pričati. Pa dobro, što si ti završio, to nema veze, to je malo mnogo. Ali pričat ćemo. Vesna... Znate šta, sad kad bi svako pričao o tome koliko zna i šta zna i da se lično promovišemo, ja mislim da bi trebali ovdje, onako što kažu, 1/5 emisija da spoje. Dobro. Ja ću da se nadovežem samo na početak emisije, Vanja, kada ste rekli, da li je ova emisija naša lična
ajde, promenaža, što kažu, ili smo došli ovdje malo da uveselimo ljude i da prenesemo neku pozitivnu energiju. Naravno, ovo drugo. Ja ću da kažem da smo mi zbog ovog drugog. Znači, ta neka energija koju svako od nas posjeduje, i uopšte ko zna šta bi gospodinu Belom sada rekao, da smo negativni, da smo pozitivni, verovatno kad bi išao redom, ko zna, možda bi rekao i za mene da sam negativna. Nije bitno, zato što sam verovatno u crnom. Nije važno, sada ja hoću da kažem par stvari, a poslije vi možete kasnije da se nadovežete na temu. Hoću da kažem da stvarno svi mi posjedimo te energije. Neko ima jaču energiju, neko ima slabiju energiju i sada slušam, ja opet ću kažem ovaj gospodin u belom, ja kad ga slušam, samo on ovdje ima energiju, samo on ovdje zna, samo on prenosi neke jake stvari, samo on poznaje i Egipat i piramide i gradove, neke tajne i to. Verovatno i mi, kad bi sad krenuli neke priče, verovatno mi znamo možda i više nego gospodin. Ne, ali Neđo ima iskustvo i godine. Ne, ali sad kad bi krenuli, sad smo krenuli ko šta kroz ovu našu profesiju, ko je gde je pisao, šta je radio, šta je pogodio, ajde, i štampani mediji, i ovaki, i elektronski, to mi bi, ko zna, ja opet kažem, ko zna dokle bi stigli. Ja samo hoću da kažem da naš posao, da li je to astrologija, da li je to numerologija, da li je ovo što se Vesna stvarno bavi, stvarno, ja sam čula za nju stvarno mnogo davno, stvarno žena jeste u tom svetu i sad ko je voli ili ko je ne voli ili ko mene voli ili ko Dušana voli, to je opet druga priča. Žena me voli, rekla mi da me voli. Ok, super, to sam čula, a pošto je riba, ili tako, koliko znam, tvoja žena riba u horoskopu, znam, i moj partner je riba i rak i tako, pa onda znam ovo što ti vodeni znaci kako funkcionišu. Hoću da kažem da nas ljudi zovu kad osjete našu energiju. Ja ću sada aktivno da dam vezom za energiju. Uopšte neću da kažem koliko ja znam ili koliko Dušan zna ili koliko Vesna zna, to ja ću da kažem da oni moraju to nekako kad nas vide da to prepoznaju. Ili kroz pogled, ili kroz reč, nešto, znači postoji to nešto što se nešto što kažu. Prosto i kad ćutimo, to je nešto što se prenosi. Zašto nas ljudi zovu? Vesna je lepo rekla, mi nismo lekari, je li tako? Ok, mi ne lečimo, ali mi neke stvari kroz zvezdi ili ja kroz brojeve možemo da prepoznamo, možemo da uputimo. Znači, ako ja nešto kroz brojeve svoje prepoznam i kažem možete da imate problem, vi idite normalno kod lekara i normalno da trebate da se posavetujete sa stručnim licem, ali dajmo neke znakove ili neka usmerenja gde ljudi trebaju da odu. Zašto nas zovu? Verovatno da se ne zovu zato što ne znamo. Ovo što je Dušan rekao, stvarno, ovo nije sad da ja sad želim nešto njega da hvalim, u ovoj emisiji baš naprotiv, onda ću prije da hvalim sebe, ali kazat ću. Dušan je u emisiji, ja ne znam, ja kad uključim televizor, Dušan iskače iz svih ekrana mogućih. Ja kad stvarno otvorim novine, Dušan iskače iz stvarno, ja se plašim stvarno što kaže Vanja, da stvarno otvorim frižider i doduše otvaram, jer bilo bi malo ipak mršavije da ne otvaram, ali sa strahom. Ali dobro i strah je za ljude. Znači, verovatno njega zovu, Dušana konkretno, i da piše i tu da daje svoje prognoze i to, zato što čovjek zna. Zašto ga zovu? Ili mene, evo sad ću kažem mene. Zašto ljudi žele kontakt sa mnom? Znači, prepoznaju moju dobru energiju, prepoznaju moje znanje i znate šta, Vanja, vas može neko da kontaktira i jedno da pozove i te više nikad neće da okrene vaš telefon ili da želi živ kontakt sa vama. Zašto? Pa to. Ali lepo je i Dušan, opet kada sam se danas nakačila na Dušana, stvarno lepo kaže, mi živimo od toga, to je tačno, ali moramo da imamo znanje, moramo da poštujemo neke stvari, moraju ljudi da imamo energiju, ali tako? Pazi, kad ti imaš hrabrost, vidi, ja nju jako poštujem i volim, sve ljude koji sa mnom koračuju. Pazi, ja imam recimo kumu, jednu Lidiju Bartulović, pa ti sad će da poludiš da su me prozvao javno, ona zna numerologiju. Ali ona je izlučana, njoj je sramota da kaže da je numerolog. I ona, pazi, A što je sramota? Ajde sam, pa ne znam što je sramota. Ona kaže, ja sam numerolog, ja sam, brate, astrolog.
100 godina više sam sam sebi dosadio, razumeš? Čekaj, da se ona stidi toga što je to? Nema čovek hrabro. Pa naravno se stidi, brate, ovo je Srbija. Ti kad kažeš se baviš nekim metafizičkim stvarima, nešto što nije motika, kramp, što nije fakultet i tako dalje, ljudi odmah te gledaju ovako. Nemoj znači se motiku, kramp i fakultet. Ovo će biti ono ko vas hoću da voli, ti ko vas kažem ne nešto voli. konkretno, razumeš me? Znači, ovo su neke, pazi, u horoskopu je to Merkur, pazi, intelektualne neke veštine kojima ti imam dupliran. Blizanac devica. Ne, odlično. Pa su odlično, sigurno. Ne, ali sjajno rekao je, samo jednu rečenicu ti kažem. Vidi ovo. Imaš koliko hiljada lekara u Beogradu i svi rade. Što bi se mi svađali ovde? Pa mi svako ima svoju klijentelu i publiku, razumeš me? Tako da, ljudi moji... To je sujeta ljudska. Znaš, da nećeš da prihvatiš da neko sem tebe nešto zna. Izvinjamo se, morate imati razumevanja za gledalca. Izvolite, pa ćemo da nastavimo. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Pozdravljam sve u studije. Dobro. I imam pitanje za sve u studiju. Dobro. Interesuje me budućnost moga sina. Rođen je 23.3.85. To ćete morati da pitate ovu gospodu. Šta znači budućnost? Šta znači budućnost? Budućnost je širok pojam. Znači, to mora malo da nekako da se suzi pojam. O čemu mislite? Na zdravlje, posao, tome da li će... Pa interesuje me i za zdravlje i za posao. Dobro. A zašto to pitate? Ne verujete mnogo? Jel radi? Ne, nije to mislila. Ne da ne verujem, ali interesuje me, pošto ima 3 sina, sad čeka još jedno i interesuje me baš budućnost. On je srećan čovjek, gospodin. On jeste srećan čovjek, ali ne idemo baš u životu sve tako slatko. Pazite, kome ide toliko dece dobije da mu ne ide slatko? Ne ide tako, nego njega izvlači, upravo smo malo prepričali o energijama i to njega izvlači zato što je on izuzetno energična osoba, ne odustaje lako od cilja, ali ima jednu jaku karmu. On karmu vuče sa ženske linije, znači sa strane... Da li je tu gospođo, sluša? Aha, tu ste, dobro. Znači, ta karma vuče sa ženske linije. Znači, vaša strana, pa strana vaše bake, pa strana vaše prabake. Znači, to je ta neka linija koja je baš nešto nije nešto naročito usrećilo u životu. Vi sad pitate za njega, ali boga mi ni vaš život nije sladak i boga mi imali ste mnogo tereta na duši, ali što ste hrabri i jaki i ne odustajete lako. Dobro, pitate normalno za njega. Znači, ne trebate vi toliko nešto da se plašite. Jeste, ima on padove i ima padove i na neki teži način dolazi do svega u životu. Znači, ima 100 nekih prepreka i kočnica, ali na kraju, opet kažem, zna da se iz svega to nekako izvuče na pozitivniji način. Ova godina, kad se gleda uopšte njegova lična godina, ona je nekako, što kažu, pokretač njemu. I on je nekako, po meni, mnogo nekako stabilniji i jači nego što je bio prošle godine. Meni, na primjer, njegova prošla godina se uopšte ne sviđa. Tu je imao nekih dosta padova, dosta nekih situacija iz kojih baš nije moglo lako nešto, što kažu, da se izvuku. Ostavite ovaj telefon pa ćete čuti ovu celu priču da ne budemo... Ne, moram da kažem samo gospođi jednu rečenicu. Gospođi, hvala. Da li vaš sin hoće da ide negde u inostranstvo da radi nešto? Da. Znam, nek ide u Nemačku. Ćao. Dobro, samo... Nemačka mu je... Ali u sledeće 2 godine. U sledeće 2 godine. Ove godine. Nemojte Ove sad godine, u kopati sledeće 2 godine. Nemojte, ljudi, to su osjetljive stvari, da li neko ima ovu bolest. Teo ste Vesna, ti već dugo radiš sad u Bosni i Hercegovini. Tako je, radim. Sad mi kaže ovako, ali još iskreno mi reći, da li tamo više veruju poslu kojim se ti baviš ili ovde u Srbiji? Pa veruju i u Srbiji, a da kažem vjeruju i u Bosni i Hercegovini. Vjeruju. Ali da, znate šta, mi smo u stvari deo osmanlijske vladavine i u doba verovanje, znači u sihire, u crnu magiju je doneli su Osmanlije. Ja ne znam, ja slušam samo, da. Da, doneli su Osmanlije, tako da je to ostalo ostaci, znači za crnu magiju. Ljudi se meni svakodnevno, ja moram da kažem, javljaju i kažu da nađe u svojim jastucima nokte, dlake i ovo. Znači, neko im nešto to postavi. I ljudi, ako nađu to u svom jastuku ili odu kod neke babe ili dede koji gledaju i kažu razbite prag, naćete nešto, oni nađu neke zapise,
od nekih hođa, nadri hođa u stvari, moram da se ogradim, da sve hođe, da pravi hođa nikad, pravi sveštenik nikad neće ništa raditi loše. Oni su tu, znači, osim naravno ovi neki delikvenata koji rade nako privatno nešto svoje, znači, ako su pedofiličari ili ako su... Ne, i to, ali što se tiče vjere, što se tiče crne magije, nikad pravi hođa i sveštenik neće to raditi. Ali postoje nadri hođe, postoje nadri gatari, nadri vračari koji svašta rade. U stvari kamioni, avioni, helikopteri. Šta ih najviše interesuje? Pa ovako, iskreno da kažem, ja sad gledam, oni to gledaju sad... Da ide na satelite? Ne, narodu, datum godina. U biti ja ne. Ja ili mora da dođe kod mene direktno, ili ako ne, da mi pošalju slike. I onda se ja usmerim i gledam. Nekako mi je ovako to ovlaš je to, sve to kratko da bi ja mogla nešto da kažem. Onako mogu nešto da osjetim, ali nije to kao kad se vidi slika sad. Evo, ja, na primjer, mogu da kažem da sam osjetila da ovom dečku, da je dobar dečko, da nosi baš gene od ove žene koja se javila, ali vidim da su mu ruke i noge vezane nevidljivim lancima i da mu se nikako ne da naprijed korak, 2 koraka nazad. Naprijed, to je ono što sam ja osjetila. Ali sad tematiku, odnosno da bi ja poentirala šta je srž problema, ja moram da budem sa tom osobom ili da imam fotografiju. Mogu još nešto da pitam, pošto je radila ovde i radiš u Bosni. Šta su to glavna interesovanja njihova kada reč o tebi, a šta je bilo u Srbiji? Da se to razlikuje? Ne, u stvari problem je uvek isti. Problem je znači da se ljudi loše osjećaju, da imaju problema u braku, da se ljudi rastavljaju, da dosta se rade crne magije, da jedno na drugo pa se zavađaju zbog te crne magije. Ona viče, imaju nekad kad i porodice su gde ja to izmirim. Ajde da se malo vratimo na temu ove emisije, gde ja kažem, nije tačno da vam ta komšinica radi vražbinu. A on kaže, ne, ja sam bila kod nekog, pa je taj neko rekao, ne želim da omalovažavam, ali ja ne vidim da ovo. Ovi viču ovima, neko kaže, a ovi kažu ovima. I onda to je rat, Bože sačuvaj. Imala sam priliku da mi dođe žena koja je plakala predavno i rekla, recite mi, da li sam ja uradila mom rođenom bratu crnu magiju da njegov sin pogine? Ja sam se zaprepastila, verujte mi. Zato što svi tvrde, vratno je to uradilo. Zato što je otac i snaja koja mrzi svoju zaovu, najlakše mi je bilo da kaže, dete je poginulo, vozilo motor. Pa mislim, treba da se pazi kako se vozi. Odnosno, postoji nešto što se zove zla sudbina, ja kažem. Od nje teško može čovjek pobjeći. Ja hoću da kažem da... I oni su rekli da je kao navodno zaova radila crnu magiju da pogine. I sad brat se naljutio i tu može, malte ne daj Bože, da padne mrtva glava, umjesto da se izmire, da to nije ništa istina, nego su zli ljudi ili nestručni ljudi. Kako ste prihvatili tamo, kao konkurenciju ili ne? Ne, odlično. Koji se bave tim poslom? Znate šta, ne mešam se ja u nešto što ne znam. Ja se ne mešam u astrologiju. Evo, Dušan Veličković, evo gospođa Vesna Virgo, to je jedna dama par excellence što se tiče kraljica astrologije, što se tiče barem žena na našim prostorima, da se ne naljuti posle Milje Vujanović-Regulus, koja je bila najbolja na našim prostorima, to se zna. Kažu da ličim fizički na nju. Kako? Da fizički ličim na nju. Da, imate malo. I ja ne mešam se u to. Ja se ovo ne razumem kad kaže ono da neko može da vas bi, gospodine, Neđo, gospod Neđo, vas bi trebalo onda tamo gde ne treba da vraćaju ljude tamo onom, nego da i vi odmah vratite, da vas zaposle. Znate, ja ne razumijem to što vi pričate. Ovo ne znaš da pričaš. Pa ne znam, eto, ne da se mešamo. Da neko saznanje dobiješ, znači moraš imati genetiku i provodnik nečije energije. Ja ovdje pomažem ljudima da im dam svjetlost. Ali ja živim i radim u Americi. Za koga radim? Za vrh. Razumijete? Znači, vi ne možete bez neke provjere biti neko na vrhu piramide u tim stvarima. Okej. Postoji magija, postoji sve. Ja sam Hercegovac. Ja vrlo dobro znam šta se radi tamo. Postoji. Znaju ljubomora. Samo je to tradicija. Pa šta da nije bilo Srba? Kad bi bilo Srba? Da nisu znali vražbine. Da vežu sultana, pašu i tih... Jer prvu bračnu noć morala je mlada spavac sa tim magom, pašom koji je, i Srbi su ubijali prvo dijete.
Onda se dosjetili. Od tada, tu je ostala poslovica, prvi mačić se u vodu baci. To je od tada. Nije baš od tada, ali to je surova naša istorija. Znači, to je samo tradicija. Ali samo ne vidim vezu sa početkom priče. Vanja, mi smo bili... Pitaju mene nešto. Da. Šta si teo da te pitam? Se slažeš s ovim ili ne? Vidi, ja se slažem, Neđu obožavam, Neđu je moj vodolija, razumeš me? On je čovjek ekspert. Ajde ljudi, ja se držite vi. On je šaman čovječ, on je čovjek, bre, institucija, razumeš? On se u milion stvari razume i stvarno ima toliko iskustva. Kad bi ja pričao šta radim, rekli bi, daj, ti sve znaš. Pa ne znam sve, ali znam mnogo toga, zato što mi vodolije smo fantomi, jednostavno smo ludaci, idemo. Sve nas zanima. Šta ćemo mi ostaviti, se smatramo nižim vrstama? Ne, vidi. Ja sam bio kod tebe u emisiji na OBN-u, je li tako? Jesi. Je li bila najgledanija emisija Bosne i Hercegovine? Jeste. Jeste bio. Jesam ti dao jednu amajliju sa školjkama? Jesi. To ti je spasilo. Otkud znaš ti? Kako ne znam. Dao sam ti zato što ti je trebalo biti. Jer su ti sinovi imali sudar, ili nikom zlaka z glave nije falo. Nije. Je li tako? Nije, tačno. To si ti štiti. A da ne govorimo ostale stvari. Da vam kažem samo nešto. Jelena naša, ova Petković, izvinjavam se, što radi u Happy-u, ona je došla kod mene, njena majka je non stop u bolnici bila. Rekao, Jelena, ona je drug naš od Pere, Čede i ovi su moji prijatelji. Ja sam rekao, Jelena, majku ćeš izvati iz bolnice, to provjerite sve. Imaš zemlju i u madracu sa groblja. Odi kući, izvadi to i majka će ti izaći iz bolnice. Tako i bilo. Nisam razumio šta vadi, gde vadi. I hiljade stvari koje sam to. Samo da vam kažem nešto, izvinjam se, ne znam, pošto ćemo ići na pauzu. Ja sam sumnjao mnoge stvari što mi Neđa pričao. Kad smo bili u Sarajevu u hotelu Holiday Inn, bili su oni, kako se zove, iz arapskog sveta, Neđa je prišao, svaki sa njim, pozdravio se i već im tamo u holu radio nešto na leđima. Ja to moram da priznam da sam video. Pa kažem, Neđu institucija. Ja da nisam vidio, ne bi ovo rekao. 100 godina u tome... To je zaista tako. Iskreno da vam kažem, u 3/4 svega što smo pričali, ja ne verujem. Bio je summit i ja došao tu u emisiju u Holiday Inn i sad mene zove Eci me Neđade. Ja okrenem se jedan od glavnih milijardera šejka koji ima sve, kojeg sam ja liječio prije. Od čega? Ne smijem se kažem. Pa neću imena, ali svi imam i poznam i mnogo. Ne imena, nego od čega, ne mora ako se ne provoza. Pa neću reći od čega je bolesno. Svaka je bolest za sebe. Tako da... Ne, rekao si nešto interesantno. Jedini koji ima dozvolu da skida magiju iz Emirata, da tera šeitana sam ja. A nisam lokalac, razumiješ, što beduini radi. Samo te pitan nešto si rekao, zato sam viknuo malo, pa smo se čuli, uletili smo u dnevnik, ja sam rekao nemoj. Tvrdiš da su Gaddafi i ko još živi? Saddam Hussein su živi. Kako? Na osnovu čega? Pa lijepo. Ovako, ja njih dobro znam. Ove što su živi ili one što su bili pre? On je još živ, ali 100% je živ. Jedan i drugi. Čekaj, ko su oni što su ih vidjeli? Evo sad ti reći. Gaddafi. 12 isti bilo. Ja sam trebao ići za Kuvajt da liječim neke i onda su me spustili u Tripoli, vidim vojna vozila. Šta je? Ušao sam unutra i s njima sam dole išao u taj centar gdje je Gaddafi. Prvo kad sam upoznao, pogledao sam ga i sve, kaže, odmor, to je hoteli, to je grad unutra. I rekao, dobro. Kaže, odmor se i sutra. Ja sutradan, donio sam hercegovačke trave i još to šta, razumije, i tibetanske lijekove, razumiješ me? I dođe drugi. Rekao, nisi taj. Kaže, ti si umoran. Ne, nisam ja umoran. Istina. Ima zapisan energoprojekt. A koja je razlika na njima bila da si vidio? Isti su po izgledu, ali nije po energijama. Treći dan, četvrti. Pa nastavljaju razgovor gdje je stao onaj prethodni... Ma energije, vidiš mu po energijama. Ne, mislim, jel nastavljaju razgovor tačno gdje je stao... Sve, nema isti razgovor, isti pokreti, sve to ljudi... I glas, sve? Ma sve glas, 100%, čovječ. I ja rekao, dobro, kaže, ne znaš, znam, ali nisi, daj mi onoga prvoga, pa će njega liječiti, jer njega ima te probleme. A on je znao, pošto sam ja u Mostaru bio u Čitluku, u Hercegovini i u Međugorju sam živio, razumije? On je sve znao o meni. Ne možeš ti doći do nekoga predsjednika ili ja nisam ni tražio, da pravo kažem, on je tražio mene. I
ništa. I sad ja izlazim van i vidim jedan mete. Ja ga osjetim energije i ja ga okrenem. Preko tebe sam radio prvi. Gledao sam, hoćeš da te liječim, imaš to i to. Čekaj. Reko, niz Gaddafi mete patos. Zezao me, čoveče. Jel vidiš ti koliko... Njima teško povjerenje imati. Kad dobiješ, ti si tata za njih. I ja sam njega okrenio. Ma mene nije interesirao ko je. Ti si taj i onda smo normalno pričali, komunicirali i sve. Razumiješ? I pomogao sam mu i on mi je te šejke nabacio. Mislim, predložio mene, imali su probleme, jedan je isto... Dobro, idemo samo malo se vratiti na našu temu. Ajde. Moram nešto da kažem malo pre, kad sam u pauzi rekao, što se ne ubacuješ više u razgovor? Šta si mi ti rekla? Rekla sam da jednostavno nisam takva, da imam domaće vaspitanje, da znam kada ću da učestvujem u razgovoru, poštujem voditelja, odgovaram na postavljena pitanja i Beograđanka sam. To si rekla, da. Je li to bitno? Bitno je. Zaista? Veoma je bitno. A da li to uvredi nekoga ko nije Beograđan? Meni je bitno. Iz mog ugla je bitno, zato što mi dolazimo iz različitih sredina, različito smo vaspitani, različito obrazovanje i to, verovatno, to negde, što kažu, prosto različitih energija i nekako to uvek nekako, što kažu, ko onaj čuperak iz kutije izađe na kraju. I na kraju, znate šta, Vanja? Ljudi koji nas posmatraju, gledaju. Znači, ja sam malo pre rekla, mi nismo došli ovdje samo radi lično svoje promocije. Ja ovog gospodina zovem gospodinu Belom. Ja slušam sve vreme njegov razgovor. Moja stvar da li ja u to verujem ili u to ne verujem. Imam pravo ko svi vi. Ali posle ovog razgovora, ja mislim da će sada, ja mislim da će 50 ljudi možda biti ispred vašeg studija da sačeka, pošto toliko je sebe promovisao tako šta se može, šta se vidi, šta se zna, koliko je najbolji, koliko je najpametniji, koliko se negdje super i tako. Prvo, uopšte mi se ne sviđa razgovor sa gospođom Vesnom. Uopšte mi se ne sviđa vaš razgovor sa gospođom Vesnom. Kako otkud vaše pravo, pa moje lično stvar. Ja sam dobila sad pravo da kažem i hoću da kažem. A ja ću poslije da saslušam kad gospodin Vanja bude vama dao reč. I jednostavno tu, mislim, prvo za Vesnu nema ko ne zna. Znači, Vesna i Kleopatra su žene koje su stvarno jako dugo na ovom podneblju. A vi sad ste našli nju, a vi ste našli sada da pričate o Vesninim hormonima i to sve. Kad neko pita, on je već odlučio. Kakvi su hormoni, da su ovaki, da su onaki, pa kad vas Vesna bude pitala i dozvolila i dala vam zeleno svetlo, onda možete da pričate o tome. Možete da učestvujete u nekim konkretnim... Ja poštujem date. Pa možete. Ja vas poštujem, ali nije u redu ovako. Ko ima najviše? Hercegovci najveći bonton imaju. Ali znate šta? Ne znam, to vi mislite. Odlično poznajem i Hercegovce i znam. Neću da komentarišem sada. Najbolje je sada da pričate svima ko od nas ima zdravstveni problem i da li ga ostavio muž ili da će da ga ostavi sutra i šta će da se desi. Pa trebamo svi da damo zeleno svetlo da bi vi uopšte tako nešto komentarisali. Ja o tome pričam. Znači, svako od nas ovde posjetuje znanje. Imamo određenu harizmu, imamo određenu kulturu, ali jednostavno nije lepo, mislim, možete dajete neke komentare koji nisu na mestu. Nema veze što niste lično meni, ali meni se to ne sviđa ako sam ovde došla jednostavno i želim da učestvujem u razgovoru, ali je vezano za ovu temu današnju. Vi ste otišli predaleko. Pričate sada o piramidama, pričate o nekom nepoznatom gradu, pričate o nekim prolazima, pričate kako ste u jednu rupu ušli, a drugu izašli i kako ste uspeli tamo izađete iz jedne rupe, a taj pesak padne u tu rupu. Kako ste uspeli uopšte da pronađete taj prolaz u piramidi? Šta kažete? Niste vi u tim vodama da možemo pričati? Pa ja nisam u tim vodama, ali da uopšte nisam u tim vodama slušam šta pričate. To su stvari toliko nerealne. Prosto je gradovi, imate prolaze i sad se taj prolaz jednom zatvori. Sliku realnosti o nekim stvarima koje su bitne
koje su u toku, čija je neka tradicija i sve ovo. Ja znači sebi, što meni iz mog ugla to se ne sviđa. Vi ste ovdje školu završili. Ste isto negde dalje išli na neke druženje, na primjer? Znate šta? Prvo ovako. Ja sam beogradsko dete. Odrasla sam na beogradskom asfaltu. Ja sam intelektualac. Završila sam škole. Vezano za ovaj posao kojim se bavi. Znači, i diplomirala sam vezano i za numerologiju. Ako ćemo sada pričamo ko se čime bavi, da li je neko diplomirao, da li je to, da li je neko pisao knjige, da li je neko učestvovao u drugim emisijama, da li je pisao za... Pa vi to znate, jeste vi ste priče, pa vi znate sigurno da li ja imam muža, da li imam jednog ili petoro, da li imam dečka, da li imam ljubavnika ili imam verenika. Ali vi ste verovatno iz te priče pa vi verovatno osjetite. Je tako. Sad ću ja da vas pitam, je li ima muža, ili ima ljubavnika, ili ima verenika? Šta vi mislite? Zašto te pitam? Nešto mi tužno gledaš, pa zato te... Ne, ja sam veoma slučaj. Ja tužno gledam samo u vas. Verujte. Evo sada u Vanju ako gledam, ja ću da gledam drugačije. Ako u gospođu gleda, u Dušana ću da gledam drugačije i Vesnu ću da gledam drugačije. A u vas sigurno ću da gledam tužno. Verujte. Zato što u to što pričate ja prvo uopšte ne verujem. Evo, Teo je Dušan nešto kaže, reci. Ja sam došao u emisiju kod tebe, Vanja, ja te stvarno volim i poštujem kao je u kuću, kao astrolog. I ja sam čuo da će tema biti šta nas čeka. Ja sam astrolog i ja volim da ljudima objasnim što da obrate pažnju u ovom periodu. Retrogradna je Venera, ljudi vuku pogrešne poteze u ljubavi, milion ljudi me zove, možda i 2 miliona, koji su u nekim... Ovo je promocija, 2 miliona, sad će trići. To je sve simbolika, naravno. Sticajem čudnih okolnosti se posvađali sa dečkom, devojkom, mužem, ženom i tako dalje. Kao ovo je nenormalno. Pazi, kada je Venera retrogradna, energija koju... Šta znači to? Venera? Venera je planeta, tu naša komšinica. Ne, to znam, gospođu. Ona kad se vrti u rikverc. A šta je to znači retro ovo? Vrti se u rikverc. Znači, ima nepravilan nebeski hod. I onda kad se vrti unazad, jednostavno mi malo pobrljavimo, pogrešno razumemo neke stvari. Sad, kada Venera stane 17. novembra i počne da ide napred, kreće Merkur. Tako da će do 15. decembra, u stvari, energija koju nam šalje nebo, biti malo specifična, imat ćemo sklonost da pravimo pogrešne procene. Moj savjet, ljudi, je da... Koje procene u čemu? U kojim oblastima? Pre nego što odlučite da se naljutite, posvađate, povučite malo ručnu, da prespavate... Izbroj do 10, pa onda reci, ili tako? To je ono čuveno. Ali to je čuveno. Ja pričam ljudima, ja sam ozbiljan čovjek. Ne, ali to je ozbiljno, narod zna. Izbroj do 10, pa onda reci. Ili da prespava. Znaš, jutro je pametnije od večeri. Evo ruka. Ja i ti zajedno. Mi smo show. Ja i Vanja ćemo, bre. Snimamo film. Evo, imamo nekog na vezi. Imamo samo nekog na vezi. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Htjela sam da pitam sve. Imam nekih problema. Vjerovatno će znati svi u studiju. Reći ću datum rođenja 1.8.84. Dobro. Pa sad me interesuje mišljenje njihovo, da li će se uskoro riješiti ti problemi. Samo vas da pitam, pre nego što to rešite, koliko vi verujete u sve ovo o čemu mi pričamo danas? Pa iskreno i vjerujem i ne vjerujem. Imala sam prilike da slušam i gospodina Neđa, i da slušam, pratim njegove emisije, a isto i vjerujem i u numerologiju, astrologiju donekle, jel se? Znači, imala sam prilike kad mi je dosta toga pomoglo, ne u smislu da je nešto sad mene riješilo, ali da me i uputilo, to je bilo jako davno. Sad me interesuje baš mišljenje, pošto su svi tu u studiju, numerolozi, astrolozi, i gospodin Neđo kao neki vidovnjak. Sad me interesuje konkretno da li, eto rekla sam i datum rođenja, reći ću da sam pod znaku Bik, pa eto da mi kažu nešto, jer ovako baš mi je situacija malo bez veze i da mi kažu nešto o tome. Pa verovatno čim tražite da vam se nešto kaže, a pritom kažete da možda verujete, možda ne verujete, znači da vam je nešto teško, pretpostavljam zbog toga. Pa da. Hoćete svi Vesna ili... Evo, ja ću sad da kažem... Okej. Da, reci. Gospođa na liniji. Jesam tu sam. Kazat ću ošte, pošto niste rekli konkretno vezano zašto, rekli ste samo da vam je period težak i da imate zdravstvene probleme. Jeste dobro shvatili zdravstvene probleme, ali ja ću da kažem nešto pre toga. Kazat ću da vi imate više problem sa psihom, koliko god sad, evo, mislim, to vi sad hteli da kažete ili ne, da prihvatite ili ne.
Dobro. Znači, dosta imate te vaše padove i vi morate tu malo da radite na sebi. Baš, evo, u današnjoj Vanjinoj emisiji dosta su pričali o energijama. Malo nekako te energije da nekako skupite, da budete malo onako što kažu više za sebe, a ne za ljude oko sebe. I to, po meni je to ovako dosta jak problem. Ja ne bih sad pričala o tome, vi ste stvarno mlada osoba, da pričam da možete da imate problem sa kičmom, jer uopšte kad se gleda, uopšte i vaša genetika i to, vi vučete. Znači imate, nažalost, sve predispozicije za problem sa kičmom. Morate da se ginekološki kontrolišete i tu isto morate da idete na redovne kontrole. Nadam se da to radite. Ako ne radite, bilo bi poželjno da stvarno to odradite. A ovo što sam rekla, nekako meni, verujte, u celoj toj priči psiha mi je tu nekako najtananija. Znači, sve vas živo nervira. Vi se nervirate, vaši ukućeni vas nerviraju, prijatelji vas nerviraju. Znači, kad nije onako kako bi vi želeli, vi jednostavno mnogo dajete akcent na tome. Znači, prosto malo, onako što kažu, da se presaberete. A zašto je to? Ja ću da kažem zašto je to tako. Zato što ste vi preveliki emotivac, zato što ste vi mnogo dobar čovek, žena, nije bitno, čovek ste. I jednostavno, eto, zbog svega toga što nekako prosto dajete akcent više i težište nekim drugim stvarima nego vašem zdravlju. Znači, malo se onako što kažu presaberite, okrenite sebi i vi možete mnogo da učinite za sebe. Ova godina sama po sebi, kazat ću stvarno, mnogo je neizvesna, teška, sudbinska, teretna i to. Međutim, sledeća godina već nekako ulazite, vi lično ulazite u ta neka bolja polja, pa onda kazat ću malo ispred nekih srećnih okolnosti, nekako malo onako što kažu, pa neke parice koje će nekako da dođu do vas. Dobro dođe ovaj sat. Znate šta, uopšte sad vi pitate za zdravlje, ali nekako i zdravlje je povezano sve sa parama. Ja mislim da ste u pravu. Verujte, pa ja sam u pravu sigurno, ja ću sad kod Dušan Veličković, ja sam u pravu 100%. Dobro. Mogu li se malo da čujemo, pošto je slično, da čujemo ja? A Dušan ne kaže sad ništa, molite. Ne, Anu ću zamoliti sad da kažeš. Okej. Ajde, Ana, ti sad. Nama da se rekao, ne kažeš ništa. Da preskočimo ovog astrologa, da dođemo do ovog astrologa. Šta ti kažeš, Ana? Ja sam sad teo baš da se nadovežem zbog same formulacije pitanja o vaše gospođi, da li veruje i koliko veruje. U suštini, jako je važno ispoštovati jedan od osnovnih kodeksa. Nikad nekog ne treba ubeđivati da u nešto veruje. Ljudi, naravno, sami prepoznaju na osnovu, opet, svog psihološkog profila, obrazovanja, okruženja u kom odrastamo, iskustva koje gradimo godinama, da li ćemo u nešto verovati i koliko ćemo verovati. Prema tome, ako neko ne veruje, možda mi ne vidimo i ne prepoznajemo da postoje zaista dobri razlozi, opravdani razlozi, jer ako čovek gradi neku svoju volju, ako je sklon nekakvim rizicima, a pri tome ne plaća cene, prosto takav je tip, znači koleričan temperament, skače mu adrenalin u nekim sportskim situacijama, recimo, koje je to neka sportska priča. Ne pričam sad o onim sportistima koji su sujeverni i koji žele da im se prognoziraju određeni rezultati kad, šta, kako, nego prosto takav je psihološki profil. Prema tome, nikad ne možemo da vidimo kompletnu sliku određene osobe, da se ne lažemo, da se ne veramo. Ne možemo da vidimo kompletnu sliku, eto, to je moj stav. Ja stojim iza toga. Ja stojim iza toga. A u HD rezoluciji vidim sve. To su odlični. Lepo, ako je dobra rezolucija slike. Nosiš ovaj... Kako da ne nosim? Danas prvi put si došao bez laptopa, koliko ja vidim. Inače, obično doneseš i gledaš i... Pa ne, pa već me zezaju zbog toga, kao deti laptopa. Dobro, Neđo, šta ti možda kažeš iz onoga čime se ti baviš? Imaš i vizije, vidim. Znate šta? Televizije. Da. Ne mogu neke stvari negirati, pa nek bude. Znači, treba... Odi u crkvu pa ćeš prepoznat sebe. Prepoznat ćeš koje su energije, zašto je to došlo. Ali ima tu nešto drugih stvari. Ima ginekološki nešto... Tu jest da ima ginekoloških problema, ali ima i hormonski poremećaj. To je odavno. Pa taj hormonski poremećaj nadovezuje se na mnoge stvari. Ne mora biti negativne, nego zdravstvene. Po njoj vibracije glasa sa desne strane plućnog krila nešto se dešava. Znači, treba disajne organe prvo pregledati.
Dobro, sad da ne idemo, bojim se da smo ja bi samo da dodam. Da pređemo na levo pločno krilo. Ne, preuzeli smo bojim se da smo mnogo vremena dali. Ako mogu samo da kažem, evo, samo vidim da je novčana nafaka blokirana. Novčana nafaka, sreća novčana. Znači, ne da se novac, da li ulazi u dugove, da li će krediti, da li će nešto. Vidim tu, osjećam, znači, energiju. Da li je ona dala nekom ili je neko uzeo od nje neki maleričan novac i nekako se ne da. To ono što ja mogu da vidim sad. Sad da ja vas pitam nešto. Pošto idemo polako kraju emisije, šta nas sve čeka mimo... Je gospođa tu? Ne, spustila već sve. Da, Vesna, potpuno ste u pravu. Žena ima dugovanja i očekuje povraćaj dugovanja, ali to ide nekako... Jeste i vi to osjetili? Da. To govorite o Srbiji kao državi da ima dugovanja i da... Dobro, nema svako. Evo ja nemam dugovanja ni prema kome. Vi ste da govorite o državi kao celini. Ja nemam dugovanja nikom. Evo nek se javi neko. Mogu da vas pitam nešto? Polako dolazimo, pošto da imamo... Šta vidite za nas sve ukupno, ne pojedinačno? Šta nam donosi ova kraj godine? Šta će biti s kućama? Svog ugla malo. Zapalit ćemo je, brate. Ajde, svako ovako. Pa teško će biti, ali ljudi stalno nalaze znači, opravdanje u vlasti, u drugim ljudima. Nikako ne mogu da stave svoj problem ispred sebe i da ga rešavaju. Znači, pojedinačni problem. Teško, ali svi se trebamo i boriti. Ne možeš ti da budeš... Ja najviše ljudi mrzim one svaštare. Kaže, šta radiš, svašta radim. Ne mrziš, nego ne poštuješ. Ne mrzim, nego ne volim. Evo, ne volim. Oprostite, ne mrzim nikog. I malo i se gadim da izvijem. Ne mrzim nikog. Znači, oni svaštari, svašta radi ovo, ono, a onda kaže, nigde ne radi. Pa kako ne radiš nigde, pa šta bih hteo da te postavi neko za direktora? Da, i onda kaže, ljudi nemaju para. Ne, diraj moju naciju, molim te. Nemaju posla. Ali isto tako smatram da ima... Ja osjećam da će Amerika Severna da bude poplavljena. To sam nešto sanjala, to mi je došlo u san. I veliki greh stoji inače sa te strane u odnosu na nas. Zato kažem, ako je gospodin još tamo da bježi... Bežite na Aspen, tamo je visoko. Reci. Prijatelji dragi, negde oko polovine novembra u znak Strelca ulazi planeta Jupiter. Planeta sreće, radosti i ekspanzije. Jako je dobra studentima, svima koji nešto hoće da nauče duhovno pametno. Inače, Strelac je znak filozofije, religije i svih fundamentalnih stvari na kojima počiva život. Prema tome, kupite neku knjižicu. Kad odete, recimo, u knjižaru, sad je završen sajam knjiga, kupite nešto što će vam pomoći da zaronite u jedan... Od Vanje Bulića knjige. Da zaronite... Recimo, između ostalog, Vanju Bulića, Dušanov zakonik, ima mnogo knjiga, sve su pametne, duhovne, naravno. Sad hoću da kažem da će nam taj Jupiter u narednih godinu dana pomoći da mi sad otkrijemo neke uske puteve koji vode do naše duše. Opet se vraćam na Đoku Balaševića, moj najomiljenijeg filozofa, koji kaže kad potražiš put u središte sebe, staze bivaju sve tešnje i tešnje. Prema tome, Jupiter nam pomaže da upravo prateći te staze dođemo do uzroka naših problema, a on je samo u nama. Bez obzira da li nam je neko nešto vraćao, da li nam imamo prokletstvo, baks uzluk i ostalo, sve ono što nas dotiče, mi možemo, prijatelji dragi, da menjamo. Ja sam centar sveta, ali tako? Vanja Bulić je centar sveta. Ti si centar sveta? Ja. Pa naravno, svako način, to govorim ja. Prvo reši sa sobom posla. Neću idemo svi po 2 minuta ovako, ko što je bilo. Ova godina, do kraja godine, kakva nam je? Pa možda se pred Novu godinu nešto desi. Čekaj, ti si pre neki dan poplašio narod tamo, bio si kod Marića, rekao si ulazi nekih 20... Da, pa to se desit će se za političare i ovi koji su plan. To su unutarnji neprijatelji koji su angažovali neke ljude koji bave se sa tim energijama, po grobljima, po svemu, sa njihovim slikama, sandukima i sve to. Zato sam se ja obukao u ritualnu odjeću, zato što je Marić na tom spisku. A prvo ja radim i živim u toj zemlji gdje sve kontroliš. Ja ti ne govorim na pamet. Jesi mu otvoreno rekao emisiju? Nego šta sam mu nego rekao. Zato sam se presvukao. Došao sam u Bijelome, a radio sam ritual sa ovim pacijentima izvana. Razumiješ me? I dobio sam dojavu, kaže, i on je na spisku. Kad si tu, onda ja ne dam na njega. Prvo treba mene preskočiti i moji 5000 učenika u Americi, sve su to intelektualci i razumiješ, u svim sferama. Kako će nam biti godina? Molim te, pošto smo došli do kraja emisije, brzo, kako će nam biti godina do kraja? Pa do kraja, ali sljedeće će biti rata.
To neće se moći izbjeći rat. Jo, ne biste doveo emisiju, sam znao da ćeš ovo reći. Dobro je. Samo bih vam rekao da uvijek imate rezerve hrane i sve. Toliko nagovještaja ima od potresa, razumiješ, čak će biti, možda će i Amerika biti gađena. To je sve nagovještava. Ne daj Bože da ide u Colorado gdje je onaj... Pa pusti njih, ja te pitam za nas, bre čovječe. Dolazi stvarno do velike krize, tehnika je velika, sve se dešava, mislim u tim sam pričama, zato idem tamo. Nisi mi rekao mnogo, ali uplašio se. Evo, ja ću se kao ekstremni optimista nadovezati, kao ekstremni optimista, izvinjam se, izvinjenje i praštanje. 7. 8. novembra, evo vrlo konkretno, naš ministar će imati veoma ozbiljnu izazovnu situaciju, ali na sreću će je prevazići. Gospodin je rođen u sazvežđu Škorpiona, dovoljno. A bit će nam bolje, jer Jupiter samim tim što ulazi u sazvežđe Strelca doneće mnoge dobrobiti. I još nešto, jako je važno opet negovati kod sebe. Toliko je lepota oko nas. Kad bismo se bavili samo lepotama, ne možemo sve da ih potrošimo. Toliko je mnogo lepota. Uživajmo u lepotama. Ali Jupiter će u Strelcu izmiriti Ruse i Amerikance i mnoge koji su samo na ivici rata. Na ivici rata je. Šta treba Srbija da napravi? Da očisti atomska skloništa, da pojača, da sve, jeli barem će se neko spasti. Ne govorim vam na... Nemoj bre čoveče. Pa dobro, ja kad sam god rekao uvijek se desio. Ja sam uvijek bio najtačniji u prognoza. Ne znam, ali pa zato ti kažem, ima to institucija gdje ja radim, gdje su najvrh te države i svi mi gledamo tako. Australija će biti najbezbednija zemlja za živjeti. A to je uvijek bilo, pa hvala Bogu, kad nema nisam neka se to odredi i nek ljudi na samoinicijativu zgrade gdje su atomske skloništa, ako nemaš država neku građani očiste. Ti to govoriš o Srbiji, čovječe? U Srbiji govorimo. Ljudi moji ne pojete. Ja sam govorio i prije onoga, jer sam neke genšera sam u to vrijeme liječio, kolna i sve, to svi znaju. Što ga nisi otravo, brate? Zato vam kažem, trebate završiti atomska skloništa da očistite, jer poslije nećete... Dobro, ja se izvinjam gledalcima. Ovako je bilo u radio emisiji gospodina Orsona Velsa. Pa su se spustili svi u atomska skloništa, pa je bilo šalimo se. Ali ovo Neđa priča ozbiljno iz svog ugla, naravno. Vesna, ti kako nam je godina? Zato šta, ja ću sad da kažem, pošto smo malo pre pričali o lepoti i tako, ja ću da kažem sad do kraja godine da malo možda ne uređujemo sebe spolje iznutra, to se podrazumeva, nego možda svoje stanove, možda da investiramo u neke nekretnine ili vezano. Znači, period je mnogo dobar ko stvarno želi da kupi nekretnine, jako tu može da onako uspešno proći u celoj toj priči. Znači, ako želimo i da stvarno stane što renoviramo i stvarno je mnogo dobro vreme za to. Idu i vreme slava, znači, jako ćemo da držimo do te neke naše tradicije. Znači, meni ovaj period koji je nekako... Zakopčao pre slava. Jeste. I stvarno je ovaj dobar period tamo pred Novu godinu za putovanja, za lepa druženja, za pozitivne misli. Znači, da završimo, evo, ja ću da završim ovaj krug ovde. Ovako, znači, stvarno period, svako će da prepozna nešto najbolje iz cele priče i jednostavno nek sebe nekako sasluša iznutra i nek uradi jednostavno tako. Ali ovaj period je dobar. Evo ovako, došli smo do kraja emisije. Imam nešto slatko da vam ponudim. 40 godina slatke tradicije, svako će dobiti po jedan lep paket. Verujte mi, kogod je dobio ovaj paket, postavljam zvao da pita kad može ponovo da gostuje emisiji, kad ne zašlo, a da dobijem paket. Ali ja mislim, nije samo zbog toga, naravno. Neđu, ja moram, pošto je kraj emisije, bojim se da si nas poplašio sve. Ja moram ponovo da te pitam, ono što se pričao malo. Ono je prilično... Ja vam govorim sa mog saznanja. A nisam mala riba da ne znam mnogo. Znači, u nekima sam pričama 40 i još nešto godina. Znači,
A evo ja kažem da neće biti sljedeće godine rat, pa evo da nas svim pozovete zajedno. Pripremi ti barem podrum. Evo ja garantujem da neće biti. Očisti ti podrum. Ali pošto je naš šestor ovdje, ja sam nešto razmišljala. Ja sam razmišljala, jedno mora da zapiše u ludnici u roku od 2 godine. Kad je šestica, ona je 9, okrene se i onda je to đavolji znak. I si čulo moj savjet? Očisti podrum za kiseli kupus. A što se tiče ovo kakav rat, nema ništa. Rat sa samim sobom, gospodine Vanja. Ovako, kad bi ljudi gledali jednu stvar, koliko umire od zagrijavanja mozga? Više nego moždanog udara. To je taj virus što Srbiju napada, a da ne govorim ove naše rukovodeće. Ljude koji to su. Bogu, hvala, mi ti problema nemamo. Sa mozgom? Ani mozga. Misliš nemamo problema sa... Ani mozga. Dobro. Ovo je sutra da kažem, pošto gledate i vi, posebno vama svima ovdje. Odgledajte sutra emisiju, biće posvećena kostima, zglobovima, kako se čuva, da li poznajemo svoje telo, šta uraditi, da se sačuvamo. I posebno oni koji misle da je to tako, ne treba im vežbice, ne treba šetati. Imaću zaista sjajne goste sutra. Odgledajte, vama veliko hvala. Ja mogu samo jednu rečenicu. Ajde, ali požuri imamo vesti. Centar na našem telu koji je odgovoran za zglobove i kosti se nalazi na vrhu, na temenu. I kosti su armatura u nama i predstavljaju koliko se mi osjećamo moćno i koliko mi živimo u jedinstvu i harmoniji i ljubavi sa Bogom. Kad se čovjek osjeti odvojeno od Boga, on se slomi. Znači, to je jedna mala antena. Hvala vam veliko. Imamo sad vesti, zamolit ću vas samo, pošto nam ide studija do nas, da tiho saslušamo vesti. Pošto gledajte, doviđenja, prijatno.